Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Sada ću tek malo da vam zagolikacam pažnju, neću baš reći detalje. Hteo sam da uradim nešto potpuno drugačije danas na početku programa, međutim neki razlozi koje mi ovde sad ne možemo da otklonimo sprečavaju nas u tome i to je tek toliko i dovoljno da vam kažem zagolicam pažnju, a nešto kao ideja postoji pa ćemo to valjda da realizujemo jednog od narednih dana. Ipak tu sam i počinjem današnji prepodnevni program i razgovore sa vama. Ovo je naravno Radio Snaga naroda. Kontakt program je do 1 sat, kako se to obično kaže, u rano posle podne. Dosta je toplo, nisam pratio baš ni ova kretanja temperatura ni u Beogradu ni po Srbiji, ali na kraju krajeva potpuno je jasno da je isuviše toplo. Dakle, jesen samo što nije za desetak dana. I koliko puta smo uvek znali da čujemo u razgovorima između sebe i privatno, pa na kraju krajeva i u programu, kako nam predstoji vruća jesen. I tako iz godine u godinu, a od vruće jeseni ni traga, ni glasa. Ponavljam, hteo sam potpuno drugačije da počnem program. Ta ideja koju mi sada ovde imamo ostaje među nama dok ne stvorimo tehničke pretpostavke za tako nešto i to bi bilo sve što bih ja vama rekao po tom pitanju na početku današnjeg programa. Inače, verujem da ste i čuli ovu vest da je u prekidu avionski saobraćaj, zatvoren je aerodrom Nikola Tesla u Surčinu. Jutros, e sad kaže novinar na jednoj televiziji, oko 4 časa i 11 minuta. Šta znači oko? Valjda u 4 časa i 11 minuta, ili nije bio siguran da nam kaže još koliko sekundi i stotih delova sekunde, dogodilo se da je teretni, kako se kasnije ispostavilo, odnosno transportni avion egipatske aviokompanije, sleteo na Beograd, na neki način, koliko smo shvatili iz zvaničnih informacija, zakucao se na pistu ili zabo se u pistu, načinio i određenu štetu, tako da je sada, kako kažu svi, oštećena poletno-sletna staza u Surčinu i zato je 15 letova sa beogradskog aerodroma otkazano, a u međuvremenu 7 letova za Beograd, ti letovi su, da kažemo, završili u Temišvaru, Zagrebu, Sofiji i Nišu. Tek toliko samo kao važeća i dosta aktuelna informacija, bar što se tiče tih događanja ovde kod nas na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu. Nema zvanične najave do kada bi sve ovo moglo da bude rešeno i da taj problem bude otklonjen. Kažu već da je i telefon pozvonio, prosto ne mogu da verujem. Halo i dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjam što ću vam pokvariti početak vaše misli, ali želeo bih da izrazim svoje mišljenje. Ja se divim vama veliko i ja podržavam onu gospođu koja se juče javila. Ja ne mogu da verujem, taj Rade, pa taj sa Obrenovca, pa onaj Ratko. Pa ja stvarno ne mogu da verujem kako im uopšte dozvoljavate da se javljaju, da vas tako urnišu, da vam cede tu masu. S obzirom, video sam vašu fotografiju i kako izgleda, ako pristane i sve to, ne znam da li imate u kopšte masti i da ih slušate, pa ja sam i kako možete. Čekajte, polako. Ne, molim vas. Izvinite, molim vas da završim svoje mišljenje. Da? Molim vas. Da? Molim, nemojte me prekidati. Ja se vama divim i sve to. I ne znam na kraju krajeva što sam zvao, šta mi bi. Mislim, zaista, dobar dan. Pa ja sam to dobar shvatio dan, da ste vi. Pa shvatio sam ja da ste to vi, promenili ste glas. Sve vreme slušam vas ovde. Nikada, zaista, ili sam glup ili sam lud. Nikada nisam čuo da vas je bilo ko uvredio. Pa niko nije rekao. A ako je rekao nešto, onda je se izvinao i rekao je, ne mislim u tom smislu. Ne razumim potrebu da vas neko brani, a da vas niko na kraju napadao nije. Ratko. Niti ste vi u jednom trenutku tražili
ili se nekom uvlačili u kožu. Ne razumem. To jest razumem, takva nam je Srbija. Ne, samo da vam kažem, Ratko, ma molim vas, kakva ljutnja, pobogu, pa razgovarali smo. Ja sam samo razumeo gospođu koja se javila, to je gospođa Milka, koja je samo dala dopunu kada je rekla u smislu određenih kapaciteta našeg radija i ove emisije koju emitujemo, zašto neke stvari objektivno ne možemo da uradimo. I to je bilo sve u toj meri. Pa sve je u redu, nemojte. Ali da vam kažem nešto, ja sam na neki način pretpostavio da ste to vi, ali sad ću vam iskreno reći. Ja vam priznajem da ja se dugo bavim imitacijom i mogu da permutujem glas, ali u prvi mah nisam bio siguran da ste to vi, onda sam počeo da povezujem. I priznajem da ste me malo zbunili. Slušajte, Veljko, da vam rečem nešto, ja sviju. Ali to stvarno jeste. To je mogla da kaže na sasvim normalan način. Trebala je reći ono što je htjela da kaže. A rekla je, gospođe, mislim... A rekao sam i ja što sam trebao pobogu da kažem i u jednom... Kako je prepoznala u tome? Mogu da vam kažem samo nešto, nema razloga da se konfrontiramo, sve je jasno... Ne, da. Daleko od toga. Daleko od toga, eto, to je bilo moj neki... Ja nemam ništa protiv te gospođe. Tamam, nego me interesuje samo taj nagon, ta potreba, otkud treba neko da vas brani. A da svi ovde smo posebni na svoj način. Pa dobro, i jesmo. I verujem da se vi nikada niste osetili uvređeni. Ne, samo mi je pomogla, jer ja sam bio malo juče i pri kraju emisije i tako dalje, u onoj meri, da ne bih sad vraćao tu priču, kad je objasnila zašto mi sa određenim zaista malim kapacitetima, a idejom ovog kontakt programa, ne možemo da uradimo neke stvari o kojima ste vi govorili, pa sam ja samo uputio na druge delove programa. Ali ja vas nisam napao. Ja sam samo iznosio svoje impresije i postavljao vam pitanja kao i uvek. Kao što i ja postavljam pitanja. Šta je prepoznala? Sve u redu. Trebala je tako i vidim pomogla. U jednom trenutku sam mislila da je... Mislila. Mislio sam da vam je bot. Vi ste se uživeli u lik. Nema potrebe. Ne želim da se nastavi ta rasprava. Nepotrebna je zaista. Neću, ja vas razumem. Razumeo sam i gospođu Milku koja je objasnila u ovoj meri kako ja sad to vama kažem na kraju krajeva. I stvarno da se ne vraćamo na to. A da ste me zbunili, jeste malo u početku. Međutim, shvatio sam da ste to vi. Ma ste promenili glas. Da sam uspio to. Jeste. Evo što se tiče aerodroma, pa šta se ne radi, ko se vozi tamo? Molim vas, samo kao kratka informacija, meni je bilo simpatično. U redu, šta je sa gradskim saobraćajnim preduzećima, koliko su ispravni i to? Ma to je isto posebna priča, nego jeste vi čuli juče, a nije ovo gradska tema, nego preko nje možemo da takođe govorimo šta nam se to događa, ima tu dosta stvari. Jeste čuli ovi da su isekli lokomotivu staru u Beogradu? Malo pre sam pročitao to, pa to je neverovatno, i to u muzeju. Pa da, to je u stvari depo železničkog muzeja koji se u stvari nalazi tamo na prostoru Beograda na vodi. Pa ono sve treba da bude jedan muzej železnice. Moje pitanje je zašto, koja je potreba? Ali dobro, uzet ćemo pare na sekundarnim sirovinama, očistit ćemo Srbiju. Kako bi onaj program, sećate se, očistimo Srbiju, je li tako? Da, onaj ekološki program, da ga tako nazovemo. Jeste, pa a to smo se ugledali na Crnogorce, ekološka država, Montenegro, tako? Ma, znate što je ovde problem, čini mi se, što recimo taj direktor valjda železničkog muzeja juče govori za televiziju i na neki način valjda kaže kasnije i za neke druge medije da je na neki način i on odgovoran s obzirom da je na tom mestu, međutim, eto i ni njemu nije jasno kako je krajem augusta moglo tamo da uđe 16 ljudi sa brenerima i da tu lokomotivu iseku, ali Ratko, da se razumemo, svi podaci... Daš ostavku, brate mili, nisi znao ništa, nisi radio svoj posao. Nisi bio upućen, tako je. Onda je najbolje reći, ljudi, lično nisam kriv, ali snosim odgovornost. I onda se pokuša da se pokrene ceo lanac odgovornosti. Znate što je najzanimljivije? Kažu da je tu bila, ta lokomotiva je valjda iz perioda izgradnje Suetskog kanala. Kažu da je starija od pojave železnice u Srbiji. Da li je zaista moguće da tako jedan vredan eksponat izgubimo? Dozvolimo da se ovo dogodi? Ne znam. Jedno pitanje. Gospodine Veljko Pajoviću, šta je najvrednije na ovom svetu? Je li život? Sigurno, trebalo bi da bude. E pa dobro, pa šta ćemo brinemo mi oko lokomotive kad se predsednik sad brine o životu ljudi, što bih opet nazvao diskriminacijom, najviše onih na Kosovu i Metohiji, severno, a brine se i južno, a nas je ovde zaboravio. Ja bih njega tužio zbog diskriminacije. Ma ne, zanimljiva je cela situacija kada on kaže ja ću da vas štitim, kao da je on taj jedan svemogući koji može... Došao mu je sin iz Amerike i pokazali su i sin, bre, tamo.
Da li vi znate šta znači kad predsednik bre države dovede sin na Kosovo? Ali samo detalj, izvinite, kada je neko postavio pitanje šta traži predsednikov sin dole, odmah su skočili ljudi i rekli zašto se vi sad interesujete, zašto dirate predsednikovu porodicu i decu. Izvinite, ako je neko predsednik države, onda mora jasno da se zna u kom svojstvu ga njegov sin dočekuje na Kosovo. Ja ću sad vas da napadem da ste totalni diletant, to jest amater novinar. I još manje psihološki ne razumete ništa. Vi nemate pojma kakva je to poruka bre bila. Vi nemate pojma, pa zamislite kakva on ima, kakve on bre bubrege ima, da je bre svog sina povukao iz Amerike i da ga je tamo snimio. Da pokaže šta? Hrabrost doveo svoje dete. A ja i vi tamo dete ne bi poslali na ekskurziju. A on je odveo tamo gde se i pucalo, gde su snajperi nišanili, gde su bili pucnjevi. Jeste, sad ide ta, da kažemo, pa, ta nemojte, cela priča koja prati sve to u medijima, odnosno u tabloidima pretežno, mada i u ovim... Aha, lepo, vi sami sebi određujete vreme, to je pozitivno. I evo da završim, juče sam možda bio nejasan sa onim mojim pitanjima vama. Ja, drugo, vaš odgovor je bio, to jest pitanje slušaocu, ako smo protiv nekog, za koga treba da budemo? Pa ne moramo da budemo. Hajde da budemo, kako vi kažete, budite nezavisni novinar. Nemojte navijati za opoziciju ni za koga, možete iz objektivnih razloga, ni za koga jer navijam. Ih nema. Da vam kažem, i da ima i da nema i procena, svako gleda iz svog ugla, apsolutno ideja radi, a nije, to sam hiljadu puta rekao, da mi sada ovde zastupamo bilo koga. Mi ovde zaista kao najobičniji ljudi, kao građani, kao naši ljudi, narod, deo našeg naroda razgovaramo. A svako ima neka svoja politička uverenja. To ne znači da je za nekoga ili da nije za nekoga. Jednostavno, ljudi imaju svoje uverenje i to je normalno. Jeste, evo ja mirnim tonom sad ću da se gospođi Mileni izvinim i volio bi da se javi u program. Nemojte da sada širimo priču, ono će se svakako javiti, pretpostavljam, i nekim drugim povodom. Mislim da nije bilo razloga, pa mi smo to juče na neki način rade da mi bude miran, to mu poručujem. A ovaj trgovac, direktor, ovaj drmr, sa Obrenovca ili iz Obrenovca, ne mogu nikad to da... Pa, mislim da još uvek se kaže iz Obrenovca, a ostaje... A sa Uba ili sa Uba. Iz Uba. A tu recimo ću pre reći sa Uba, mada isto bi trebalo da je neko iz Uba, kao i čuvena dilema, da li ste vi iz Novog Beograda ili sa Novog Beograda? E pa uvek da li ima sam ta vojsku, dilema. Da li sam vojsku služio u Rijeci ili na Rijeci? Znate, ima tih dilema, pa jeste. Tako, ja pozdravam sve slušalce dobrih namera. Naravno. I mogu gospođi da poručim da sam i ja patriota. Ma niko to ne spori, nemojte, molim vas. I ja bih samo voleo da ne bude, nema potrebe da bude rasprave. Imamo teme o kojima možemo da govorimo. Neke teme pokrenem svesno ili nesvesno. Vi takođe vašim nastupima u programu kao sagovornici odredite smer kretanja u programu i meni je to potpuno, što bi se reklo, Ratko, normalno. Ja bih išao u kružni tok, jer navikao sam na to. Čekajte, ako ste navikli na kružni tok, samo da ne bude kao u onom užičkom kružnom toku. Tamo kad su ga izgradili, bilo je problema u početku, pa su čak i užičani... Evo stvarno završavam. Jeste čuli da je osvanula Titova bista Užica? Jesu je vratili? Da. Svojevremeno su je ponosno sklanjali? Naravno, ena je ponosno stoji. Kad će da vrate naziv Partizanske vode? A ne, ostale su vode samo. Bile su nekad kraljeve, pa onda partizanske, sad su valjda opet kraljeve. Sad su Učkove vode. Sad su kraljeve, tako da Užičani uvek imaju tu varijantu prilagodljivosti, neka bi ne zamere. I evo, kažem i sad Marisovu, Marisove, ako imaš, kako se zove, Skype, ostavi to uredniku, ako se budeš javio, voleo bih da budemo u kontaktu. Prešao sam na Marisavljevu stranu, to jest prešao sam na Vučićevu stranu, od sad navijam za prvorođenog i neću ga tako više ponizno zvati, nego ću ga zvati gospodin predsednik Vučić, tako da se pridružujem ovom opozicijnom bloku protiv vas. Dobro, dogovoreno. Ništa lično. Tako. Želim vam prijatan i uspešan dan. Znao sam, hvala vam. Hvala, Ratko. A jeste, stvarno me Ratko, moram priznati, na početku zbunio, a onda sam i ja malo povezao da je to on. Ne, molim vas, nema razloga za konfrontaciju, možemo da iznosimo svoja gledišta, vi kad se javite u program, o temama i koje ovde pokrenem i teme koje se tokom programa razviju. Ljudi smo, razgovaramo,
Da, inače, jutros je Marko Đurić, vidim, bio u programu televizije Pink, posle onog video klipa, da ga tako nazovemo, koji se pojavio u medijima, odnosno na društvenim mrežama. I mislim da je to i moglo da se očekuje da će rano jutros da osvane na Pinku, jer to je manir ove vlasti i to su, moram priznati, dobro razradili. Pošto je narod samleven, prima sve zdravo za gotovo, kada kažete zašto se smeje Marko Đurić na onakav način i zašto iznosi neke čudne podatke, jutros puštaju taj videoklip u programu i onda Marko Đurić kaže, znate, ja sam se nasmejao jer je to bio moj lapsus. Nije to bio lapsus Marku Đuriću, to je bila laž. Laž nikada ne može da bude lapsus. Da ste vi Marku Đuriću prilikom snimanja emisije ili bilo ko napravili lapsus, vi biste se nasmešili, rekli, molim vas, stanite, pogrešio sam. Sve se zna, sve se oseti. Vi se ovde cerekate Marku Đuriću zajedno sa čovekom koji vas je pozvao u program. Pružate jedni drugima onako ruke kako to već ide i ide, da ne kažem šta. Posle ću vam reći jedan detalj o jednom audio snimku iz studija B u kome sam svojevremeno radio, kako je završio van studija, kao što je sigurno i pitanje kako se tek sada, posle 3 godine, ovaj videoklip pojavio u javnosti. Neko je to, dakle, imao, s obzirom da to nije bio sadržaj emisije. To je bilo snimljeno i izvučeno van montirane emisije koja je emitovana. Ne može ni Marko Đurić, ni bilo koji ozbiljan čovek, kada govori o ozbiljnim stvarima, pogotovo kao što je Kosovo i Metohija, da se sprda, da se šegači, može da pogreši, može da se nasmeje, ali da se cereka gotovo ceo minut, pa to nije lapsus, to je onda jedna izrečena laž, pa kad je neko valjda tu počeo da se smeje na tako izgovorenu laž, onda je i on počeo da se cereka. Halo i dobar dan. Dobar dan, Boško ovde. Kako ste, Boško? Evo, lepo je vreme, pa sam ja dobro. Da, inače, evo, izvinite, izvinite što ste malo čekali, jer sam komentarisao to što je jutros gostovo Marko Đurić na televiziji Pink, kažite. Pa evo, baš to kada za Marka Đurića, on je nekako najodvratniji od tih likova. A ovo što je juče, ovo, ja sam juče gledao, da je, to je pre neki dan, ovaj, izdalje nekog perioda taj video. Pa to se vidi očigledno da se oni zajebavaju s nama. Da nam iza leđa pričaju da smo najveći ološi tako. Da se smeju. To je očigledno sada vidjeno na programu i na YouTube-u i... Na televiziji, da. A sada je SNS, to je ovaj glavni firer, sve botove usmeju da brane ovaj Marka Đurića na podruštvenim mrežama. Sada svi to kažu, to nema nikakve veze, čovjek je se nasmejao, kakve veze ima. I sad, pazite, to su oni isti oni radikali koji su nekada mitingovali za Veliku Srbiju. Isti ti, to nije nikakva razlika, to su isti ti, samo sada upotrebljeni za botovanje da kažu da je to nema veze što se on smeje. Da, eto, čovjek se krene desne čoveku. Inače, Boško, ja razumem i ljudski je, i vi, i ja, i da se nasmejemo, i postoje životne situacije, i neko ko se bavi politikom i ko je na odgovornom mestu, naravno da ima pravo da se nasmeje, ali jedno je kada se nasmejete i jedno je kada se nasmejete u nekoj uobičajenoj, pa normalnoj, da, situaciji. Jasno je, sve, jasno je nismo sve, deca po Bogu, nego je neverovatno. Ali ja kažem samo kako botovi, jedna armija sada botova, plasira da to je jedan, nema veze, da je to normalna stvar, da, i onda pljuju pojma koji kažu na naša to liči i to. A to su kao patriote. Pazite, svi ti botovi, svi su oni veće patriote u stvarnom životu. Znate šta, i problem... I po njihovom patriote. Šta je danas patriota? Pa to je glavni, to je jedan tor za džukele. To je današnji patriotizam srpski. Da li mogu da podsjetim... Mogu da ja samo da završim moje. Možete. To je srpski nacionalizam je danas tor za džukele. I što je rekao, ne znam ko je to kazao, nekih stranih mislioca. Poslednje utočište kulja. E, ovo je gore, sada ovo je gore nego to što je taj stranac rekao. Ovo je na srpski način. Znači, još gore, ovo je tor, smrdljivi tor, gde su se najsmrdljiviji radikali. Onda oni... tamo profašisti, oni iz raznih tih, kako se zove, underground tih grupacija.
ali kojima je svima Šešelj glavna asocijacija za nacionalizam. E, to se skupilo na gomilu i to boto je za SNS. A da li mogu oprostiti? Jer ja poznajem njihov način izražavanja. To je njihov isti, to su isti ti ljudi koji će na sebe da postave neki komentar pod nekim drugim pseudonimom Vučić, ovo prodosi Kosovo i šta ja znam. Da me razumete, to ću kažem. Ma razumem vas potpuno, naravno da vas razumem. To je najveći, jedna najodvratnija skupina ljudi. Danas mogu... u Srbiji su oni koji kažu mi smo patriote. A jel mogu da vas podsjetim, evo, i koji sebe? To, koji da... to kažu onako glasno i jasno, ono, da me razumete. Onaj ko smo... to kaže negde, da smatram da sam patriota i šta ja znam, možda jeste patriota. A ovi koji su najglasniji, pa to su najveći izdajnici, najveći probisveti i jedan smrad što možda postoji. Evo ovako, Boško, jel mogu da vas podsjetim, naravno i sebe i vas i slušaoce, na jednu od, po meni čini mi se, lepih definicija patriotizma, to je rekao Nikita Mihalkov, veliki reditelj. Nikita Mihalkov je rekao, patriotizam je kada počistiš đubre ispred svojih vrata, kada popraviš ogradu ispred svoje kuće, kada se nasmešiš i kada svom komšiji kažeš dobar dan. Jel možemo tako da posmatramo na kraju krajeva patriotizam? Iako je nešto istinski patriotizam, onda se ne busamo u grudi, nego to pokažemo svojim delanjem i svojim ponašanjem. Pa ovde je patriotizam, nažalost, da voliš Vučića ili Šešelja ili obojicu, da citiraš Vardanskog, ne svešćuješ ono ako je Putin jako medveda ili ne znam šta je radio, i da vičeš Kosova i Srbija nisi tamo nikad bio, i tako te stvari, mislim. I pomoguš mu da se uvoliš u neko javno preduzeće i da odande bocuješ. Pa ne da se, molim vas, nije dakle samo to da se neko uvali, nego su upravo vrlo svesno i planski u javna preduzeća, u javni sektor uvedeni takvi ljudi koji koriste, dakle da kažemo, državne resurse, plaćeni su sasvim dobro da upravo rade to o čemu vi sada govorite, a po rukopisu, po načinu izražavanja, odmah je svakom iole pismenom čoveku jasno o kakvim ljudima je reč. Pa ja znam te ljude lično, neki od njih. Ono, to su ljudi koji su tamo 94. godine dočekivali Žirinovskog ono u Spaničenu. Ja znam dobro, ih lično, razumem, znam ih iz kraja. Razumem, koji razumem. Sada radi, recimo, u distribuciji, izmišlja u radnom mestu i botuje ceo dan. Da, i od čijeg novca su plaćeni? Od novca svih nas. Od državnih para, od budžeta su Odnosno, plaćeni. Od svih nas, je li tako? Dobro, oni su ostvarili svoj patriotski cilj. Koji su svoj patriotski cilj ostvarili? Dobro, Boško... Oni su, znači, najveći tor za najveće smradove i svinje, Boško, sad je srpski patriotizam danas. Boško, molim vas, dakle, hoću ovo da vas pitam. Znamo šta je problem, dijagnostikovali smo ga, toga smo svesni, kada se ti botovi na društvenim mrežama, i ne samo na mrežama, nego kada se okome preko komentara na online izdanjima, na portalima... A ovi malo mlađi koji su malo vični, oni idu da seku lokomotivu u depou muzeja železnice. A mislim da je to nešto mnogo organizovanije. To je isto koji Sava Mala. To je upravo taj rang. Operacija, jeste. Odreda smrti, koje sada neko nije morao nikog da pošle na onaj svet, ali je isekao lokomotivu, da. I ta je lokomotiva verovatno će da ode nekom kolekcionaru u Englesku ili to ko se za koju lovu. Da, Boško, nećete zameriti, evo, to polako... To se spakuje na šlepere i to se tamo posle negde ko se neće, oni to prodaju nekom kolekcionaru. Da. Znate da ima kolekcionara koji skupljaju stare tenkove i šta ja znam. Boško, znam. Da, pa to je sigurno će da sigurno da tu staru, ja ne vjerujem da će da ispod 5 miliona evra. Za tu staru lokomotivu, što je jedina takva u svetu. Da, Boško, molim vas, ne zamerite mi, evo, prošlo je desetak minuta do slušanja, neko je umeđu vremenu pokušavao da nas dobije, tu smo negde, ja ću samo da vas zamolim, da imate okvir desetak minuta na raspolaganju da govorite, mislim da je to sasvim dovoljno. Ne znamo mi mnoge pojedinosti, zanimljivo je kako se i ta vest ovlaš juče pojavila, pre svega u elektronskim medijima, danas je ima i u štampanim izdanjima novina, da neko, valjda ekipa od 16 ljudi sa, kako se, ja nisam tu nešto sad stručan, bremerima,
Brennerima, čime ne Bremerima, Brennerima, nađe, uđe, zađe i uradi sve to. Ljudi, pa to nije moglo da prođe bez određene, kako se kaže, logistike. Dakle, neko je to planirao. A bilo je čak i komentara, digli ste sada, kaže galamu, zbog toga, a kada ste preseljavali glavnu železničku stanicu u tim medijima, niste se na takav način oglasili. To je samo, kažem, neki od komentara na ovo što se događalo. To jeste depo železničkog muzeja. Nalazi se tamo gde je i ona ložionica u blizini mosta Gazela, tamo je i onaj stari toren, sve je to kompleks nekadašnje glavne železničke stanice Beograd i to sigurno ima svoju istorijsku i posebnu vrednost. Međutim, kako stvari stoje, bojim se da ćemo bez svega toga, zbog ovog projekta Beograd na vodi, da ostanemo i postavlja se pitanje kakva smo država, kakav smo narod i zašto se olako odričemo nečega što je deo naše istorije i naše prošlosti, pa na kraju krajeva i razvoja železnice u Srbiji. Halo i dobar dan. Dobar dan, Veljko, Rade. Kako ste, Rade? Pa, da kažem, evo, prisutan sam na času. Sad možete da iz svih oruđa raspalite, ja vas slušam. A pa tek, ne može to tako. Ne može, treba inspiracija posebna, jer neke stvari se događaju mimo protokola. Moja agenda je sasvim drugačija, tako da moram, evo, hvala Ratku, ja sam ga odmah prepoznao. Ipak danas je bio Ratko koji svira kratko, svakom čas i hvala mu, prepoznao sam. A dao sam, primetio sam jednu ideju, juče je čuo mene kad sam rekao kako je krenulo da ću ja da se učlanim i on je sad to... Pa evo, ja nisam, samo dozvolite, ja nisam rekao da ću ja u SNS, u SMS sam ja kazao. A dobro, dobro, a ne, a možda krenemo svi, znate onu logiku iz vremena jedne partije, ako ne možete da ih pobedite, a vi im se priključite, pa onda ih razarajte iznutra. A to nema kod Srba, nema, nego moram jednu vašu... grešku da ispravim, ako dozvolite ono naravno, na srpskom. Naravno, moguće da sam pogrešio. Ste, pored ostalog, biću kratak, avion je sletao na Beograd. Imate vremena pa ćete preslušati to popodne. Moguće da sam pogrešio, da? Yes. Evo, znači to sam rekao, hvala vam, u redu, naravno. Znači da sam pažljiv. I treba, molim vas, apsolutno, i hvala vam na tome. Znate zašto? Ne znam da li ste vidjeli, nije ovo sad kao posebno, ali detalj... Ja ne vidim, Veljko. A oprostite, ja molim vas, nećete me, nadam se da me niste pogrešno. Ali sad ću isto tako reći, možda vi fizički ne vidite Rade, ali kažu da ljudi poput vas u stvari mnogo bolje i dalje vide. To da. Tako da ne zamerite, ovo sam zaista jasno vam. Pošto ponekad sam jednom kazao da sam i u prednosti u odnosu na vas, što nekoga ne mogu da vidim. Razumem. I bolje što ga ne vidim. Znate zašto ste me sad podsjetili ovom ispravkom? Da se odmah razumemo, nema sujete kada su u pitanju, kada ispravite čoveka zbog pogrešnog podatka, činjenice, tako je. Morate, ne, apsolutno. Zamislite, video sam snimak takođe... I ko sam ja da vas ispravim. Slobodno, imate pravo kad se greši. Nego hoću da kažem sledeće, Rade. Pre neki dan se pojavio takođe jedan video snimak. Desi se, može neko da pogreši, ne mora da znači da ne zna. Žena je najavila mladog čoveka koji je srednjoškolac, osvojio je neku nagradu na nekom takmičenju u Pekingu i kaže ona u jednom trenutku, evo, dolazite nam iz Japana, bili ste u Pekingu. I on kaže, izvinite, Peking je u Kini, što je normalno. Umesto da kaže, hvala vam, ili da se našali na svoj račun, ona je mrtva, ladna, prešla preko toga. Pa pazite, može to da bude i tačno. On dolazi iz Japana, on je bio u Japanu, dolazi iz Pekinga, pa preko Pekinga ide iz Japana. Nije to neko dolazi u Batočinu preko Lapova. Ma dobro, ne kažem, ali je bio kontekst je bio u svakom slučaju da je Peking maltene glavni grad Japana. No dobro, ovo je samo mala digresija. Sve je moguće. Ja bi opet biću kratak, znači bez ono, pozdravljam ove dame. Ja najviše mi se dopada Milka, ako je malo i mene zakačila. Sve dame pozdravljam. One su uvek u pravu. I kada nisu, jer ja sam takva osoba, pozdravljam direktora
koji zaista, ovaj, bez obzira, ima i on nekada neke svoje mane, direktor nekada, kazao sam juče, niti je za, niti je protiv, a nije ni uzdržan, ali to je njegova vrlina. Ma, svako Posteše. Ima. Svako da, ima. Da, to je njegova vrlina i svoje. Ja ga se više cenim zbog toga. Ovaj, nadam se da će da se javi posle mene, ako bude uporan. Tu je i Goran, sa kojim sam se nešto konsultovao, ovaj, tako da... Znate šta, Rade, nije problem, u redu je što tu su slušalci, tu su sagovornici, tu smo da razgovaramo, na kraju krajeva veliki broj ljudi prati program pa ne stignu da se jave. Imate i one ljude koji i ne osete potrebu da se jave, ali nas prate i slušaju. Prema tome, to je sve normalno. Nešto malo sam primetio, ono što vi kažete da mi slepi, malo imamo neki osjećaj. Rekao ste, pa nije ovaj radio ni za koga, niti... Pa ja to malo, mi to mora, ako je taj radio na internetu, ne može da bude tamo gde mu je mesto, pa onda mora da traži svoje mesto tamo gde mu je mesto. Pa tražit će ga, verovatno. Tražit će ga, tražit će načine, mora verovatno. Mora da ga traži, ali na ovaj način, znači, dokle idemo, odavde do tamo, a tamo, gde je to tamo? Tako da opet malo Rade, ja vas vrlo rado slušam, vrlo je jasno da smo u sferi interneta koja je za sada takva kakva jeste, nije da kažemo zakonski regulisana u pogledu emitovanja ne ovog radija, bilo kog radija, televizijskih programa i tako dalje, što je karakteristika da kažemo zemaljskog takozvanog emitovanja programa. Da. E sada, da mi možemo da se borimo i da težimo. Ajde da vas pitam, zar ne bi bilo normalno da u ostalom u ovoj državi imate klasičan radio da je jasno ko stoji iza njega, da takav radio izražava opozicione stavove spram vlasti. Znate i sami da u svetu postoje mediji koji su provladini, koji su opozicioni. I to nije nikakva prepreka da se funkcioniše u jednom sistemu. Zašto to nije kod nas tako? Pa nije. Ne znam da li će da mi vratite vreme, dosta ste mi oduzeli. Pa neću vam ga... Po poslovniku... Izvolite. Šalim se malo, naravno, vi znate kakvi smo mi pojedinci ovakvi kao što sam ja. Volim li da se šalimo, ali dosta to tu ima istine. Kažite. Pa ja bih volio da imamo takav radio. Sigurno. Ali zašto ga nemamo? Pa, da vam posla u ovakvim okolnostima imati takav radio. Ali vidite, ako pođemo logikom ovakvih okolnosti, svaka buduća vlast će u nama stvarati osjećaj da nešto ne možemo jer nije trenutak i splet okolnosti je takav. Zašto? I treba da bude svaka buduća vlast ako im dozvolimo. Mi smo ovima dozvolili. Ne, ali zar ne bi trebalo da svaka buduća vlast koja dolazi jednostavno bude naterana da mi budemo ti koji ćemo je primorati da se širi sloboda izražavanja, govora, okupljanja i nastupanja. Od koga to treba da potekne? Neće poteći od vlasti. To treba da potekne valjda od nas, samosvesnih građana, ako mogu tako da kažem. Nažalost, ne potiče. Znači, što bi rekli Vlasi ili Rumuni, ja volim te romanske jezike govore, dosta šena inđe, šena poj, oni, što bi u prevodu značilo korak napred, korak nazad, tu smo, gde smo, za nigde nismo. Negde sam pročitao podatak da smo sada otprilike sa ovim najavama povećanja plata, penzija, to pod znakom navoda, da se odmah razumemo, povećanja plata i penzija, i valjda ovog novog minimalca od 27.000 koji stupa na snagu 1. januara sledeće godine, stigli na standard, stigli smo na standard koji je onako takav kakav jeste od pre 10 godina. Pa možda, ako je tačan podatak. Možda... Naravno, ograđujem se, samo kažem, pročitao sam taj podatak, ne tvrdim. Nemojte da se ograđujete, to je možda i nije tačan podatak, možda nećemo još. Mislite da je još, crnje i grđe stanje? Ma ne samo da je crnije i grđe, nego još garavije. To je, ne daj Bože, mislim. Da, negde sam video, pokušavam sad da se setim gde, ali samo eto, pada mi na pamet. Veljko, truba svira i ja vas sve pozdravim, čuo sam.
ajte sa nadom da ćemo se nekad čuti i u klasičnom etru radio. Pa upravo smo, to je naša želja. Naravno, ajmo da verujemo. Intencija nas je da se to desi. Ajmo da verujemo u to. Ako verujemo i ako nešto preduzimamo, možda ćemo doći do takvog stanja, odnosno situacije. Ja samo mogu da vam kažem, ovo je Dobro, hvala takođe, to je bio Rade. Vidjećemo i doviđenja. Do slušanja. Hvala Rade i u ime onih koji slušaju ovaj program i u naše ime. Ne kažem sad i ne otkrivam kako, a stvarno sam hteo drugačije da započnem danas program, no dobro, o tom potom, pa će i to biti valjda jednog dana. Imam hrpu nekih novina, ja ne znam kako vi, ali ja imam problem, ja još uvek volim da čitam klasične novine i onda ne stignem sve, znate. Pa tako u torbi mlatim, narodski rečeno, i nosim po nekoliko primeraka novina. Novina od prethodnih dana, odvojim te neke dobre tekstove i onda kad sam u prevozu čitam. A u stvari, verovatno i vi, kad procenim da je određeni sadržaj, teksta ili reportaža, da je to nešto jako dobro, onda prosto osjećajući da je to dobro, odlažem čitanje za neki kasniji trenutak. Da ne odlažem ja uključenje ovog sagovornika u program, dobar dan. Dobar dan. Agaton je ovde. E, poštovanje Agatone. Pa evo da prvo kažem da se ne slažem sa Marisovom direktorom. A vidim da je ovde nastala neka epidemija prihvatanja njegovih stavova, pa čak i pokušaj da se učlanjuju ljudi u SNS. Ili sam ja nešto pogrešno shvatio? Malo je to bilo više ironično, ja bih rekao. Jel tako? Pa, Agatone, molim vas, ja sam prvi put poželeo da se učlanim u vladajuću stranku, jel mi verujete? Samo razmišljam u koji ću opštinski odbor da se prijavim. Ona je najdalji. Najdalji zbog komšiluka, znate. A da, dobro vi to da. Dobro promi, tačno. Pa ne znam šta to znači, onaj izraz koji sam ovde čuo, mislim da sam baš od Marisova čuo, ako ne možeš da ih pobediš, ti im se priključi. Pa to je ono staro, još iz vremena Saveza komunista. Jel tako? Pa jel tako bilo nekada? Pa nekako vidim da smo svi prezadovoljni ovim stanjem u kojim živimo. Mnogo nam je lepo u Srbiji. Imamo odličan ako socijalni program, ekonomski, zdravstveni, tako sve nam cveta i sve je lepo. I zašto se ne bi, jel tako, priključili toj lepoti i finoći? Pa jel vi čujete kad kažu ovi mediji i analitičari koji sve ovo podržavaju i dovode narod u stanje zablude, da sada konačno imamo jednog čoveka i da je ovo prilika da svi stanemo iza njega? Jeste, a niko ne sme da stane ispred njega, tako? Pa valjda. Da ga ne zbuni možda, ne? Da, i da mu ne zapreti da će mu oteti funkciju. Nikako. Prema tome nisam za to, s obzirom da ja lično, po mom nekom ličnom iskustvu, smatram da ja u mom životu, u ovoj situaciji, pod ovom vlašću trpim. Kao što sam trpio i pod prethodnim vlastima. Tako da nekako ne želim da dobrovoljno prihvatim to trpno stanje, znate. Jer ja želim da se borim protiv ove situacije u kojoj trpim. A da li biste lakše, izvinite što speke da Magatone, vi i svako od nas podneli ovo, da kažem, trpljenje i sve to i što se događa, kada biste imali ne samo ventile zbog toga što su to ventili, nego prostora u javnosti da čujete i druga gledišta, da vi takođe možete izaći i da kažete, da imate slobodu organizovanja i tako dalje. Volio bih da ta širina postoji u ovom trenutku, međutim ona ne postoji. Tako da sam ja prezadovoljan što je ovaj radio kao mogućnost da iskažemo svoju misao živi i što ste vi na tom mestu gde jeste, gde ja mogu da se javim i da se obratim nekome sa nekim svojim stavom, sa nekim svojim razmišljenjem, sa nekim svojim negodovanjem i da mi o tome porazgovaramo. Pa da razgovaramo pre svega kao ljudi, mi možda mnoge stvari i neke podatke kao činjenice ne znamo, ali nam niko ne može oduzeti pravo da i ne iznesemo ono što na kraju krajeva kao ljudi osjećamo. Ma polazi se od toga, bar ja polazim od toga, niko mi ne može zabraniti da razmišljam. Upravo tako. E, hteo bih da nastavim ono o čemu sam pričao što se tiče trpnog stanja. Znači, u situaciji sam, bar ja, evo da pričam u svojem ime, pošto je vidim drugima dobro i oni bi se priključili ovaj Vučiću,
i politici Vučića i ove vlade, jer on nije sam u ovoj priči, nego imamo vladu u Srbiji, koliko ja znam, i ministre. Prema tome, ja se ne slažem s ovim mojim trpnim stanjem. Jer ako bih hteo da se priključim, ako ne mogu da ih pobedim, znači da bi dobrovoljno pristao da trpim ovo što trpim. A ja ne želim dobrovoljno da prihvatim ovo trpljenje. Ja želim da se borim protiv ovoga. Želim da mi bude bolje. Samo se u tome razlikujemo ja i Marisa. Da, i ja verujem da vi kao čovek, u stvari, ako treba da po znakom navoda trpite ili ja, onda mogu samo da trpim snagu zakona. A ako smatram da zakonsko rešenje nije dobro, da kao građanin, vi, ja i svako od nas imam priliku da podnesem inicijativu da se određeni zakonski propis promeni. Na primer, recimo. Ali je strašna tortura koja izvire iz dana u dan gotovo sa svih medija. Vi ne možete čuti ništa što nije na liniji vlasti. Pa evo imamo vas i dajemo svoj glas protiv takve, ne samo diktature, nego jednog takvog stava vladajuće kaste prema sopstvenom narodu. Ako smem tako da grubo da se izrazim. Pa ne, razumem, naravno da možete. Ja sam juče imao priliku da razgovaram sa jednim starijim gospodinom koji je zaista vrlo vitalan i ima dosta godina, prosto sam bio zapanjen. Znate, ima ona priča generalna da svi stariji ljudi su po pravilu uvek za neku vladajuću strukturu i tako dalje. Ne bih se ja složio s time. Onda imate često razmišljanje da ljudima treba oduzeti pravo glasa kada stignu do određene godine svog životnog doba. Ne bih se složio ni s time. Sem, naravno, ne daj Bože, ako nije reč o nekome ko ne može da postupa uračunljivo. Nadam se da me razumete. Dobro, ko je medicinski slučaj. Da, bez daljnjeg, tako je. I to se zna kako se rešava i mi u to sad da ne ulazimo. Ja sam čuo starijeg, dakle, gospodina, tu način razmišljanja. Ne radi se o tome da li se on meni dopada kako razmišlja. Da li me razumete? Što reče jedan moj kolega, ne moraš da misliš kao ja, čoveče, ali misli. Tačno. Eto, to sam teo da zaokružim. Znači, razlika je u tome. Ne prihvatam trpno stanje. Ako moram da živim u njemu, znači da mi je nametnuto, a ono što mi je nametnuto, ja ću protiv toga da se borim. Nikad ga neću prihvatiti samovoljno i staviti sam glavu u jaram, da vučem tuđa kola, to mi nekako nije srpski, brate. I verovatno nije u skladu sa vašom prirodom, sa vašom ličnošću, sa vašim duhom na kraju krajeva. Pa znate što, ja sam na kraju krajeva i pravoslavac. Jednoga dana kada nam se bude nametnuo ateizam i ono najgore koje nam predviđa Sveto pismo, zar ću kao pravoslavac protiv čega ne mogu da se borim i da pobedim, zar ću ga prihvatiti? A koliko puta ste Agatone doživeli da vam neki ljudi iz relativno bliskog okruženja kažu zašto kao Don Kihot ideš na vetrenjače? Pa slušajte, to je stav vere i stav principa. Ja imam taj pravoslavni hrišćanski princip mojih pradedova i ja od njega ne odstupam. Ma kako mi teško bilo i koliko trpeo zbog toga i imao nevolje i patnje i šta god da me snalazilo u životu, kad me snalazilo dosad i kad sam istrpeo kao mlad i nisam teo da iskoristim takozvane prilike, zašto bi sad u ovim godinama brukao sebe pred mojom porodicom, pred prijateljima i pred Bogom zbog neke slatke, kratke dobiti? Eto, o tome se radi. A zamislite da upravo to što vi govorite, suprotno gledište imaju mnogi koji su pred kraj radnog veka pristali da uđu u sve ovo po principu daj da zahvatim što više da mogu i da imam. Prosto samo nabacujem kao razmišljanje, odnosno rekli ste ključnu stvar. Čovek ne treba da bude tvrdoglav, ali čovek mora da ima određene principe, mora da ima granicu preko koje ne bi smeo da ide. To je njihova stvar, oni će se gledati i obračunavati sami pred sobom. Prema tome, to je njihov izbor i njihova sudbina. Ja imam svoj stav, učio sam od svojih predaka i toga se držim, pa kako mi bilo. A znam da ću na kraju biti uz pobednika. Eto, to je moj stav
i ja bih s tim završio da ne prekardašim ovo vreme. Hvala vam na razumevanju. Želim vam sve najbolje i prijatno. Do slušanja, Agatone, čućemo se naravno, zvone telefoni, odnosno zvoni, javlja se, čujete ovaj karakteristični znak, posjetit ću vas, telefon je pozivni za Beograd 011-409-2284, snaga tačka naroda 2 je Skype adresa, pa s vremena na vreme svakako ću baciti pogled i na ovaj, kako se to kaže, Skype. Evo, stiže recimo i poruka gospodina Pavlovića, pozdravlja nas, pozdravlja sve slušaoce, sagovornike, pozdravlja Rada, tako je, Rade Rada iz Batočine i Baneta advokata, između ostalog. Halo. Halo, halo, dobar dan, direktor je Marisov ovde. Krenuli ste kao nekadašnja reklama, halo, halo, stani malo, probaj, šipi čips, da. Da vas nema, trebalo bi vas izmisliti. Normalno. Eto, ja to upravo volim, kao juče sam malo zakuvao. Vi uvek zakuvate pa se povučete na rezervni položaj. Niste vi ništa zakuvali, ovo je dinamičan program i treba da razgovaramo, naravno. Normalno, pa ja mislim da je to u stvari svrha da se čujemo. Danas vrlo malo vremena imaju da se ljudi uopšte čuju, a kamoli da razgovaraju. A jeste primetili danas neki ljudi kada navodno razgovaraju, sede negde, ja to imam svoje viđenje pa ovako to nekako doživljavam. Jednostavno razgovaraju, a u stvari ne dopiru jedni do drugih. Ne čuju se, pa to je to, pa sve ste vi to uočili, to je divno. Ja upravo, zato ja sam sociolog amater, znate, ja... Rećem si, ja stalno i pitam, evo ja sam jučer razgovarao s Radetom iz Batočine, pitao sam ga za neke njegove rođake i to se isto dešava, svuda se to dešava. To je jedan raspad, jedno pozadapadnje, kako bi se to reklo, westernizovanje. Aha, da, može i tako westernizovanje, znate, mala jedna deca su... Jedna totalna otuđenost. Jeste, pa evo i Bane nam je rekao, advokat, ono, ja to nikad ne mogu da zaboravim. Znači, zamislite, ja sad posle sretnem tako tog brata i sestru koji su urođeni u majku, teli da zavrnu, ja sad treba s njima da razgovaram, da je putujem, da se borim i tako. Ona mi se zavatilo gangrena i ja sam upravo zbog toga i rekao da ja verujem da spasa nema. I ja sam hrišćanin, ali nisam ja penzioner kao Agaton koji je iskoristio vrlo dobro to pređašnje. Ja znam njega čovjeka i lično i tako. Sad je on vertikala, međutim, ja se borim na tržištu još uvek i znate kako je, kad plivate uzvodno, to je mnogo teško. Sve su mi slabije zavesla. I onda ću da prepustim da me reka nosi, odnosno što bi naš narod rekao, kud svi Turci, tu i mali mujo, znate, da proverim ja i tu ovaj narodnu umotvorinu. Jer zaista, mi se već godinama znamo ovde, meni, evo to je i meni recimo dokaz. Ja prosto ne mogu da verujem šta slušam ovde. Ljudi se upiru da budu u pravu, znate. Pa vi čujete, ja sam u pravu, vi ste u pravu, pa šta me briga? Ne, ja sam samo rekao, ljudi, iznesite vaše viđenje, stav... Ma vi mene ne razumete, ja se zato i šalim. Meni kad recimo Nada Macura najnormalnije žena priča, nemojte da pijete alkohol na sumu. Ja u sebi, kaj me tiče da mi kažeš. Ma naobro, to je reakcija normalna. Pa normalno, a drugo, evo ja kad ste vi u pravu, neću da vam priznam da ste u pravu. Ma razumijem ja vas, ma dajte, molim vas. Jer ako bi priznao da ste u pravu, znači onda vi meni držite neko predavanje. Ali vi znate sad, Marisave, iskreno, verujte mi, najiskrenije govorim i kad razgovaram sa ljudima koje poznajem i tako dalje. Nikada nisam želeo da budem po svaku cenu u pravu. Nije suština da ja tvrdim da sam u pravu. Suština je da mi dođemo do nekog, ako tako mogu da kažem, rešenja kada govorimo o nekoj stvari. Ili, znate, možda ja imam izvesna predubeđenja i posle razgovora sa nekim ljudima mogu da kažem sebi, čekaj, pa nije to baš tako. Ako želim stvarno da sagledam stvari što realnije. Znate? A to je ušlo u narodnu umotvorinu, ja vam to stalno pričam, znači kad sve krva grdi snaju, kaže nemoj da ideš lajna, a ovo kaže jok, ti će mi zabraniš. Pa su to kasnije prebacili na vic o policajcima, dakle, odnosno bravo. O milicionarima. Bravo, to je etno, to vam je etnopsihologija. Ja sad slušam ovdje, živa je sreća što ovaj program sluša i ova tajna služba ŠIK, a i albanska Sigurimi. Zamislite da su oni slušali advokata Baneta i njegove veze iz TV-a. Se sećate kad vam je pričao da predsjednik naš neće da putuje provereni izvor iz RTS-a, košuljice su sklonjene i tako dalje, i Sigurimi je tu stvarno i popustio kad je on to čuo i tako. Ne, Bane se, koliko se ja sećam, tu ogradio se. A zato vam kažem, mi to volimo kao čuli smo, rekla, kazala, pojma mi. Znate šta, osnovna stvar u vrsti posla kojom se bavim i koliko sam pokušavao mlađim kolegama da kažem, vaše oči, vaše uši,
To je najvažnije. E sad, ja nisam pristalica varijanti rekla kazala, a zato mi ponekad ljudi ovde zamere kad kažem čekajte ljudi polako, da olako ne iznosimo neke stvari. Agatona, kaže, moje pravo je da ja razmišljam i niko mi to ne može zabraniti, pa on to može vama da priča. Ali isto kao, ne znam, vaš bračni stat, kad gospođa isto i moja, kaže, ti ćeš... Šta ti imaš da razmišljaš, ima da bude ovako a kako dobro, ja. A dobro, razumeli smo mi Agatona. Nemojte tako, Marisave, opet da podmećete pa, klipove u naše pa točkove. Sećate se, tako se govorilo u socijalizmu. Ma podmetanje kako? Klipova, znate. Pa ja to je zato da ne kažem, vi mene ne razumete. Ovo je zaista jedan kul... Znači, ljudi, ja razgovaram i sa našim slušalcima, sad da vam ne kažem kojim. Ljudi je nesvesno kažu, ja, kao da ga je neko slušao, pa kaže, ja sam to rekao. Pa koga interesuje šta si ti rekao? Pa ja vam zato i pričam, mi sve imamo kao neko uverenje da će neko da nas posluša. Pa Nada Mac, znači profesor Jerotić drži predavanje, znači Iguma Rafailo, ja ga gledam, ali to je nemoguće postići sa našim tako, to može čovjek samo da se trudi. Ali u ovakvoj bujici, što vi kažete, da imate 10 kila novina, meni samo ovi događaji, znate, moja predubeđenja neka daju za pravo. Ja to, vidite, jesam ja rekao da su, ne ja, to je Hitler rangirao. Oni su celu lokomotivu odnali iz srca grada, koji smo mi lopingiri, kao narod. Ali molim vas, pa vama je valjda jasno, to nije moglo tako da bude, pa a da nije urađeno to... organizovano. Pa može to da se desi u Austriji, Nemačkoj, Švajci? Molim vas, da... ali znate šta, ja ću sad biti vrlo iskren, priznajem, ja nisam znao da se u tom depou Železničkog muzeja pa nalazi da, takva vrednost. Pa dobro, to dalje koji... govori, to dalje govori da smo imali jedno blago, bogatstvo, o kome šira javnost, kako stvari stoje, nije bila upoznata. Pa zani ne treba, pa znate kad se 5. oktobra kad su našli 500 kila heroina u sefu Komercijalne banke. Kako da ne? I dan danas se ne zna, a znamo svi čije je to. Čekajte, a zašto mi, neću ja sad ni sebe ni vas da pitam, ali čekajte malo, možemo li mi to malo drugačije? Pa može i biće za 30-40 godina. Kad sam rekao možemo li mi to, nisam rekao mi to. Pa, nisam ni pevao kao Vasilija Radojčić, obećao si mi to. Mi razumijem vas, ali ja da vi mene razumete, kad dođu poslije, kad zaborave druga Tita, kad zaborave sve to, kad dođu nove generacije... Dobro, ajmo ovako, u redu. Onda će prihvatam, biti bolje. Prihvatam, zaboravimo druga Tita i tako dalje. Ne možemo zaboraviti druga Tita. Sve pa, dok... Mi sve ne dok, možemo. Ne, možemo. Molim vas, ja mislim da to nema veze. U tom sistemu su živeli i ljudi koji su znali ko je Tito, ali su znali da prave otklon od Tita. Pa čak i ako nisu tada znali, ipak su ljudi sagledavali stvari, presekli pa i tako dalje. Evo Ratko vam je rekao, vraća se u srcu Srbije, u Užicu se vraća da je bio četnički kraj. Samo da vas pitam, pa jeste oni to malo prema okolnostima, pošto ovaj želi da bude drugi Tito, onda je dobro da metnemo Tita, jeli? Dakle, pa gde je problem? Problem je i vlast mora da napravi otklon od takvog sistema. Pa ovde se sve čini, ovde se sve čini da imamo jednu partiju, monolitnost i slične budalaštine. Pa kome to služi, pobogu? Pa ovde se svesno govori da ne postoji opozicija. Jes, tačno. Tačno, i ja da bi umirio svoju savjest, znači neću u SNS, ja ću u Jedinstvenu Srbiju kod Palme kao šatru. I bude čovjeku lakše. Znate i Pilat kako je opro ruke. Jao, čekajte, kaže, čekajte. Kaže, Pilata. Ja ne znam šta je istina. Da, pa je opro ruke. Ali samo detalj, kad ste rekli Palma, šetam kanale sinoć i vidim zavaljenog Palmu u nekom zabavnom programu, dovoljno mi je bio sekund samo da pogledam. Verujte mi, sve dok mi budemo te ljude viđali u estradnim varijantama, nema ovde političkog sistema. Ja vam verujem sve, ali da će vam povjerovati omladina, to je veliko pitanje. Tako da hoću da vam kažem, juče ste me isto oduševili, znači sa ovim formatom programa. To je baš pravi format. Znači mi još, kao kad mi stvari očekujemo da vi pojedete neku revoluciju, šta li? Ne, tam vam posle, nemojte pa molim vas. Pa nemojte. Ali, kakva zato, revolucija, pa, pobogu, ni slučajno. Mi pa, ovde razgovaramo, znam da pa, se šalite. Pa normalno, ali ljudi očekuju, ne vidite, moguće. Vidite, samo detalje, nisam ja vođitelj, ja sam voditelj. Tačno. Tako je. Znači, ljudi očekuju ja... i onda beže u te metafizičke i realne stvari, neko će se, rodit će se novi kralj, negde već postoji, tamo, normalno. Ma ja samo mislim da mi treba da težimo, zaista, ja mislim da treba da težimo uređenju jednog političkog sistema u kome je vlast smenjiva, u kome je vlast, pred spoznajom da je smenjiva, samim tim i odgovornija. Mislim da su to realni zahtjevi, zaista.
Verujte, to je tačno, ali knjiški, ali ovdje je tolika beda, toliko siromaštvo međunarodno. Znači, ljudi, ovdje se krade, kad bi vam je rekao ovdje kod mene u selu, pa vi ne možda verujete. Znam, ali izvinite, mali Save. Zimnicu kradu ljudi, znači, a to znam. Nisu došli ni pa eto. Znam, znači, ali molim vas, zašto, ne opravdavam krađu, nemojte, molim vas. Pa pogledajte, pa mali Save, ovdje je problem. Ja kada čujem frazu ljudi iz vlasti, da sve što radimo, radimo u interesu građana i rešavamo njihove probleme, onda postavim pitanje, pa je li punjenje sopstvenih džepova rešavanje problema građana? Pa znam, ali vi bi zaista htjeli da oni pričaju pravu istinu. Pa ne, molim vas, ma ne zanima mene šta oni pričaju. Mene zanima imamo li snage, načina da kažemo daj bre za početak prestani da me lažeš. Vucipatino je jedna najobičnija. Ali, u pravu ste, ali vi ste isto sociologa materi. Onda se pojavi jedan Majdanpek koji zajedno s SPS-om imaju preko 80%. To sve stoji. Pazite, koji su to Marisave, ljudi? Marisave, samo trenutak, oprostite. Naravno, nešto. Ne, ovo što ste rekli. Razgovaramo, ali molim vas, evo vi čujete, ja pratim svako od nas. Pogledajte, nema dana, nažalost, u Srbiji da ne čujemo da je sin ubio oca, da je otac ubio sina, da je mladić u Sremskim Karlovcima, starijeg čoveka, koji je pri tome, molim vas, vodim računa šta govorim, valjda i medicinski sa određenim problemima, vezao za drvo. Ljudi, jesmo li svesni šta nam se događa? Katastrofa. Ne, zaista. Ne, nismo svesni. Znate, ja opet se vraćam, zaista i kao hrišćan i kao pravoslavac, to je napalo i našu crkvu. Znate, pa evo ga vladika Artemije, koga najviše cenim, raščinjeni i tako odbačeni od svih njegovih, i eno ga otišao jednom učeniku u Ameriku. Znači, nije otišao u Rusiju, nego u Ameriku. Sad je tamo, znam, znači, skuplja te priloge. To je, to, znači, tamo u Patrijaši imate pet struja. Među njima, duhovnicima, ljudi koji su kaluđeri. I rekao sam, 10 godina sam učio jednog mladog čoveka kad se javi na neki praznik, da mi čestica praznik. Tamo sam mislio da sam uspeo. Evo, juče me zove. A vidite vi, ja isto praznik. Niko da pomene da kaže srećan praznik, o slavi i tako dalje. Ma jok. I juče me zove, brate, šta ima novo? I ja kažem, novo je da si dalje konj. A neće da se javi tu da ne bi pokazao svoje neznanje. Vidite, nema mladih ljudi. Potpuna dezorijentacija. Služe se sa 25 reči. A jesmo li mi stariji, jesmo li mi stariji spremni da ih malo zainteresujemo za to o čemu vi sada govorite? I neće da slušaju, verujte mi. A kako da ih motivišemo da slušaju? Samo pare. Ako i batine, rekao sam. Znači, ako bi profesor Grujić rekao da u subotu 15. je tamo ispred Narodne skupštine, da će svako da dobije po 5 evra i sendvič, doći će oko 130.000 ljudi. A ovo, braću, da ih srušimo, krši se ustav svaki dan, sad mi to ne znamo, jel da, on će da nam objasni, poziva vojsku i policiju da čuvaju ustav, to je glas vapajućeg u pustinji, mi to svi znamo, normalno, ali vidjet ćete. Ali da je rekao po 5 evrića svako i jedan sendvičić da ne budete gladni, takvi smo, znate, ne može, vidite u Kataloniji, jer vidite šta se dešava. Naravno da vidim, naravno da vidim. 500.000 ljudi je izišlo da se bori. Mislim, ne znam šta da vam kažem, eto. Ne znam šta da vam kažem, ja gledam najteže stvari. Svoju propast, svojim očima, mislim. Marisave, znam da ste korektni, pošto neko pokušava da nas dobije, a curi 10. minut, jer nije problem da mi sad pređemo na novog sagovornika. Kakav crni problem, ja bih samo želeo što duže da ostanete, jer verujte mi, ako vam to nešto znači, vi ste moji favori, znači tu se 20 njih izmenjalo, koji su me skidali i stavljali neke crne liste, nisu čeli da čuju istinu. A ovo što mi pričamo, znači to su naše pusti želji, snovi. Ali nemamo pravo da odustajemo od naših snova. Kakvi da odustajemo? Pa ja sanjam Srbiju slobodnu, demokratsku, jaku, da se ne stidim kad odem negdje da tako pokrede. Tako je. Marisave, ne zamerite, uporan je neko. Ne, rekli smo za upornost, ja to cenim. Daće Bog. Ajte, hvala vam. Hvala Marisave. Na zdravlje, prijatno. Do slušanja, to je bio Marisav. Inače, moj kolega Perović na Twitteru je korektno napisao juče i dopala mi se ova njegova rečenica.
ljudska, mislim da je govori dovoljno. Tamo gde ne postoji sloboda medija, besmislena su istraživanja o rejtinzima političkih stranaka. Apsolutno. Ne može se pokazati volja u ovakvom medijskom mraku, u ovakvom odsustvu želje da se, kaže Marisa, ne znaju deca stihove, ne znaju mnoge stvari. Pogledajte na šta mediji liče, šta očekujete pa da znaju. Hoćemo li iznedriti vlast, ne samo vlast, i ljude koji će reći ajmo malo Srbiju da počnemo da uzdižemo pobogu. Obrazovanje je jako važno na kraju krajeva. Slušaoci su i dalje na vezi, naravno, jer ovo jeste kontakt, program Radija Snaga naroda. Ma kako ovo delovalo ponekad da i naivno, ali od snova ne možemo da odustanemo. Ovo što Marisa vreće na kraju, želim državu, želim sistem, želim da se ponosim, a ne da se stidim pred sobom i pred drugima, zato što je neko uzurpirao vlast, zato što su najgori među nama došli tu gde jesu i rade to što rade. Halo i dobar dan. Dobar dan. Ej, Bane, poštovane. E, Marisa želi državu, ali kako će kod Palme, sad ja ne razumem to, ja shvatam taj komunistički pristup, ali on je išao kod Palme, traži neki 4-5 hiljada maraka koje moj dugo, ovo je mu pokazao Arkanovu sliku na zidu, ako ćeš njega zovem ti plati, Marisa je rekao, nemoj vrate, ne duguješ mi ništa. A dobro, da ne idemo u te stvari. A sad će kod Palme, tako da, i juče je napravio jednu grešku, čisto logičku, želeći meni mladu pripravnicu, na čemu mu se zahvaljujem, naravno, sve to okej, okay, drugarski, prijateljski i tako dalje, ali, znate kako, bilo koja devojka od 24 godine, koja se zaposli kao pripravnik u sudu, kod advokata ili u tužilaštvu, ona, da je čovek moli, da ju plaća da ostane trudna i da rodi, ona ne bi htjela. Iz prostog razloga što ona, iako je to sad i vreme ili udata recimo neka od njih i tako dalje, mlada je, kažu do 25. bi to trebalo prvo dete se rodi, bar tako nekad se pričalo, ona mora da odstažira 2 godine. Da, ja sam to juče i napomenuo. Pa da bi položila pravosuđe, ali nije bitno to, ko sad, kakva je istina, sad uopšte nije bitno, to uopšte, kakve veze sad ima, ko ima obavez uopšte govori istinu? E, to je ključno. Koga to tangira? Bane, to je ključno pitanje. Ključno pitanje. Pa jeste li, znate, mi govorimo o stvarima kojima pojma nemamo, čisto eto tako da ne budu pusta usta, a onda očekujemo od onoga ko zaluđuje ovaj narod godinama za... Ne sam, mislim, ne razumijem. Ja sam naveo, ne znam jeste li pratili od početka današnji program, video sam Marka Đurića na televiziji Pink. Znao sam tačno da će se on jutro spojaviti posle onog videoklipa koji se pojavio juče i prekjuče u javnosti, razumete? Pa pazite, dokle je stigla njihova tehnologija. Dakle, oni znaju da su napravili glupost, oni sada to predstavljaju, što bi rekao narod, kao šalu komiku. Ja mislim ne, ja mislim suprotno. Ja mislim ovako, šef Marka Đurića je mnogo pametniji od toga. To je mali Markić potučao da on... šefu se malo nasmehne, ja on nisam, opeglo sam šefe i tako dalje, popravio sam stvar, jer njegov šef jako dobro zna da ono što se videlo i komentarisalo na Facebooku, na internetu, ti ljudi onako ne veruju ni Marku Đuriću, njegovom šefu, da sednu golom stražnicom na vrelu ringu. Pre tome nema potrebe se pere u jutarnjem programu ili bilo kom, a oni pred kojima se pere, to vam je nepodoban pokušaj, što bi reklo pravo. Dakle, nemaš potrebe se pereš jer ti kojima se obraćaš, potpuno se, to isto kao da je Đuki se javio pa mu rekao, ja, znaš, ja sam se smejao, u stvari, setio sam se jednog vica, znaš, ono, kad idu, ne znam, Srbin, Amerikanac i Francuz, ne mogu setim šta, ali Srbin je zezno sve. Da. U ovoj meri vas potpuno razumem. To kome je namenjeno, ista je varijanta. Prao se, ne prao, to je to. To ima istu ravan. A ovde gde bi mogao da se pere, mi smo juče pričali na tu temu. Mi ratnici stature, vi, ja i još neki, koji ne ginemo svakodnevno i nismo patriote onog tipa. Mada, znate kako, ja više razmišljam da uđem u komunističku partiju. Jer meni, kako da kažem, meni je recimo nacija mala. Ja nemam naciju, imam klasu. Ja sam nadrastao to. Šta to meni sad znači Srbin, Srbija? Bitna je klasa. Postoji klasna borba i ja se sam ispisujem iz toga. Isto kao recimo i radikali. Šta njima znači Srbija ukoliko nije velika? Dok ne dođu na vlast, pa ih više ne interesuje. Karlobag ne interesuje ih ni Prizren, recimo. Primer radi. Tako da, to su fluidne stvari, znate. Ja bih voleo jednom da se uvede neki šalter. To možda bude pri opštini, pri nekom ministarstvu, pri klinici Laza Lazarević, pri nekoj visoko školskoj ustanovi, bilo gde.
negde da se izdaje, recimo, atest da si patriota, ne znam, 100 grama, pola kile, 6 njutna, 8 volti, neka merna jedinica se nađe i da konačno dobijemo zaličnu potvrdu da ja mogu da kažem, iš bre, ti si patriota, mi nisi do kolena. A te im kažem, ja ljubim ruke, ti si za mene patriota sa velikim slovom, recimo P, pa si srpski patriota ili ne znam šta. Tako da, vrlo su to pipave stvari i uopšte prično nepristojno je, bar po meni, ne znam, možda sam ja tako zalutao, ali nepristojno je uopšte raspravljati o tome. Ma ne, pa naravno, ba ne, a inače kad kažete... Patriotizam odnosi da... kao mozak i poštenje, što rekao knez Miloš, jer nije sve od čovjeka koji se žali da mu fali. Naravno. Samo a inače... tako mačenja. Tako je. Inače, podsjetili ste me kad kažete saborci, ratnici na tastaturi još iz 2013. Evo, našao sam u pretrazi tamo gde čuvam svoje tvitove. Citirao sam književnika Iliju Lakušića. On je autor knjige Bitka na tastaturi i dopala mi se ova njegova, da kažem, misao, rečenica. Tastatura je mesto gde su izginule mnoge reči. Ali i to je vid, neću reći bane borbe, ali to je savremeni način komunikacije. I to je na kraju krajeva, neki kažu, zbog toga što smo za tastaturama, nema nas tamo da se, gde treba da budemo. Pa da se mi ne razumemo. Mislim da je to tako, da? Da se razumemo. I postoje jedan mlad momak koji je bio krajem 60. godina idol u nekom smislu. Zvao se Jan Palah. Tako je. Njemu se nije dopadala sovjetizacija i gnječenje čehoslovačke od strane vlaškog pakta. Evo, sada se navršava pola veka od vojne intervencije. Upravo, dečko je seo i spalio se. Dakle, nikoga od heroja, ja nikome ne preporučujem, a mam posla, još manje navodim, jer je navođenje na to krivično delo. Ne, naravno. Dakle, ali, niko nikoga ne sprečava da ne bude tastaturni heroj radijski, internet radijski, televizijski ili ne znam nija već kakav, telefonski, nije ni važno, Skype itd. Na tome, kome god je do herojstva koje nadilazi ovo naše kukavičko, ili smešno, ili humoristično, nikakav problem nije. Ali, pušku, molim vas... Pušku pa u frušku. Tako je, ali, ne treba, zranjeno, ali pazite, ne treba puška, treba olovka i treba borba za poštene izbore. Prosto... To je kod nas kukavelja. Međutim, kod ovih hrabrih, čije srce kuca 300 puta u minutu, čije grudi muške nadima neka snaga neslučajnih razmera, koji nadilaze ovo naše, oni smeju se onu i malo im je. Prosto je besmisleno. I šta smo postigli, evo mi pričamo 2 meseca, 3 meseca, jel znao neki starostaku nije, fuj, jel ne znam ovo, fuj, znači potpuno je besmisleno. Tako da ne vidim razlog uopšte, ko može da ispreči da urade nešto i da dobiju svoja dva prsta ili dva reda u istoriji, i jednostavno da se vreme računa do njegovog herojskog čina i od njegovog herojskog čina. Da, pomenuli ste Jana Palaha, on je u stvari, evo kažem, 50 godina je od te intervencije u Češkoj, pratim baš feljton u politici i tako dalje, nevezano za to, jasno je, bio sam dete, to je 68. na kraju krajeva, ali Bane, on se u stvari spalio naredne godine, dakle, evo, 69. Da. Znači, sledeća bit će pola veka od kada je on to učinio. Da, profesor je očekivo, 68. će nešto se desi da. U njim. Zamislite, evo da pokušamo samo da se malo stavimo u glavu i u ideale tog mladog čoveka. O čemu govorimo? Pa to... Ne znam, da je tada bilo tastature, možda bi Jan Palah spalio tastaturu. Da. Ili bi otkucao jedno snažno protestno pismo. Ja sad ne znam, kažu da smo se i mi pokvarili generalno, znači ne samo u Srbiji. Ma da, nego generalno su mnogi ideali pali u vodu, što bi se rekao. Pa jeste, ali znate kako, neko danas mi dođe i kaže, kad bi naši dedovi pradedovi, ustali iz groba, ne znam, išamarali bi nas ili bi nas iskritikovali, odrekli se i tako dalje. Pa nikakav problem. Ja gledam da još uvek mogu se nabaviti negde volovi, kola ona, gumene čizme, nema više onih piroćana, onih opanaka, nešto bi se našlo u Šapcu, na Vašaru. Nije problem nikakav da se čovek vrati u poziciju svoga dede. I da je zapašti, da je zanemari ove se gluposti bespotrebne koje mu jedu mozak, tipa interneta, telefona, mobilnog, fiksnog, ovog, znači sva ta čuda, te đavo, fotoaparate i te gluposti, jer to sve da se baci, da se vratimo tu. Jer tad su bili pravi, bili su oštri, bili su na prvu loptu, bili su alfa mužijaci, bili su kremen, kamen, divi junaci, svaka žena bila čučuk stana, svaki muškarac bio Hajduk Veljko. Ja sam Hajduk Veljko, eto, mislim, polako. Najmanje Hajduk Veljko, jel? Prema tome, i da vam dam jednu informaciju, nisam proverio do duše, samo sam čuo preko televizije. Da.
da je pušten u, u aerodrom saobraćaj, da. Odnosno saobraćaj, jel, aerodrom Nikola Tesla. U zračnoj luci, jel tako? E, tako je. Znači, ponovo radi ovaj radio. Bioskop, mada, da. Moguće da me prevare kao i za ovo, za Vučića. Znam sigurno da su košuljice bile izmenjene, pa ponovo menjane. Pa dobro, menjane su, pa ja sam i rekao, vi ste se i ogradili, Bane, samo ste imali informaciju da je to... Ne, ja sam imao informaciju iz prve ruke, ja su skinuo. Jasno. Jer je on čovjek rekao, ne idem. Onog trenutka i rekao sam da ukoliko reši da ide, da će Robinje i Saure da sednu tamo i da piskaraju šta treba i da se vrati ono staro, što se i desilo. Naravno, niko nije pitao, ne znam, 50-15 radnika šta će rade ukoliko on promeni volju. Međutim, to kako da kažem, to sve, kako mi se bavimo nekim glupostima, kao što je recimo Ustav i šta ja znam, ta neka procedura i ostale stvari. A da, stvarno, šta će nam to? To... Nama promiču ozbiljne stvari. Recimo, da li vi znate da je benzin dva puta poskupeo? Da. Da li se Ustav sipa, recimo, u traktore ili u automobile, i da li na bazi Ustava vama radi, ne znam, struja i ostalo što imate, ostale blagodeti koje pokreću neki motori, tako da, mislim, malo moramo da jednostavno zanemarimo prosto tu priču. I ja mislim da bi logično bilo da odemo, da oslušamo, evo, recimo sad, kad, u subotu je taj profesor, jel? Da, trebalo bi da, u 12 sati. E, gde, kažete mi, jel postoji negde nekakva platforma, neki plan, šta će onda govori, o čemu će biti, ko je taj čovjek i tako, mislim, da se negde malo raspitamo, pa da odemo da vidimo. Bez 5 evra, bez sendviča, bez kifle, bez ičega. Pokušat ćemo da ga čujemo, nadam se da ćemo ga imati danas ili sutra, pa da nam još neke detalje kaže profesor Grujić koji se javlja pre neki dan. Aha, aha, onda od prilike znam, nešto malo sam zakačio toga, probat ću da nađem ovaj, preko YouTube-a da nađem reprizno. Da, ili to, ili čak mislim da postoji i snimak sa konferencije za novinare od prošle nedelje. Nego, Bane, kad kažete ovo bavljenje, slažem se, život i teme, zato ja nemam baš neki običaj kad počnem emisiju da baš ovde namećem teme. Teme su tu oko nas, kroz razgovor i tako dalje, sem baš kad se nešto desi alarmantno, pa je pažnja fokusirana na to. Naravno, vi preterujete, ja ne znam, jel se vama javio neko mlađi od 30 godina? Pa nešto ne bih rekao da jeste. Ili neka devojka, recimo, mlada. Da, ne, pa ne, da. Ja, pa čemu, mislim? Da. Inače, pre neki dan stojim gore na Vračaru, ima onaj mali, kako se to sad savremeno kaže, urbani ćošak, posvećen Soji Jovanović. Aha. Ne bi me čudilo da dođe vreme kad će tu biti neka Stoja. Pa, kako? Znate kako? Prema Svecu i Tropar, da? Svojevremeno je moj stari klinac imao pismeni, kako je ovo privatizacija, imao pismeni ovaj zadatak domaći, u stvari, svako vreme ima svoje feme. E sad, pošto je to bio neki četvrti, peti razred, mislim, to je neverovatno bilo kakve feme, oni nemaju pojma, očigledno im je planski zadato, ne bili oni pitali roditelje nešto o tome. Sad, pošto je ovaj moj mali oportunista rođen, takav ljubi ga majka, uhvatim ja i napišem. I sad, naravno, koliko god sam se trudio da to nekako prizemim na njegov uzrast, ne može jednostavno, jer prosto njemu to ne pripada i šta god napišeš, preskočio si njegove domete, jel? I on ode, znala i ova njegova razredna, odnosno nastavica srpskog i prozove ga, i on pročita i ona mu kaže, Miloše, naravno jasno mi je tati dobra ocena, znala sam ja šta će se desi, ali sam tela da deca čuju. Mm-hmm. Možda neko nešto zapamti, znači nikakav problem, neću te kaznim, jasno je meni, kao što je jasno da iz opšte... Dakle, ona je široko sagledavala stvari. Ona je gledala to malo, ona je znala da će svi klinci da mučkaju, kao što iz tehničkog, one kućice, ona čuda, ajde vidimo koja je devojčica, reže lim pa pravi garažu, mislim vari tamo ili ne znam šta, znači radi tata ili tatin prijatelj u garaži, a ona donese i dobije peticu, jer ima pet iz matematike, srpskog, fizike i ostalog. Ja. Tako je ovde bilo jasno da klinci nemaju pojma, međutim, oni su, misleći da će on biti kažnjen, ili ne znam šta, znali su da je mučkao, kao i svi oni, ali su bar slušali. E, to je bila poenta. Tako je, razumeo sam potpuno. Prema tome, poenta i ovde nije da mi sada iskrezimo zube, da iz očiju šikne krv i da jurnemo, ne znam, na ulicu ili ne znam gde, već gde bi trebalo ili šta da radimo. Ili da ma dobro je da oštrimo i naš um i da oštrimo, recimo, naš jezik između ostalog i da ne pristajemo na jedno stanje i na jednu žabokrećinu. O tome se radi. Kome je to malo? Široko mu polje. Sigurno. Nikada ni u jednoj, ne znam, ne bih rekao revoluciju, ali u nekom društvenom previranju.
nikada svi ljudi nisu bili isti. Naravno. Nije svako bio Sinđelić ili Tanas Korajić ili ne znam, bilo su bilo i običnih ljudi koje istorija ne pamti. Tako je. Na tome ja ću uvek da pristanem, da budem, nemam tu vrstu sujete, da budem onaj, ne očekujem sada, što reče prethodnik moj, sad od mojih reči ne znam šta će se desiti, Vučić spadnu pantalone. Ma daleko od toga, pobogu. Nema to, ali Bane, već je velika stvar da možemo na ovakav način, i mogu slobodno da kažem, mi vrlo civilizovano ovde govorimo. Niko ovde ne pravi ne znam šta. I zato jeste strašno što vi danas, verujte mi, gledajući neke programe, imam tu vrstu iskustva, postoji strah kod ljudi koji rade direktne žive programe. Pa pazite, jeste li obratili pažnju da u subotu, kada je bila promocija kadeta u oficire, Radio Beograd je to prenosio uživo od 10. Televizija u okviru istog sistema RTS-a od 11 emitovala je odloženi snimak. Jeste, ja sam se smejao onoj sceni kada kadet prosi devojku iz prostog razloga, jer za mene u moje vreme to je bio lični čin, nešto intimno, nešto što sam želeo da podelim sa onom s kojom nameravam da zasnujem porodicu. Da, ali je to danas postao trend. Ja razumem neke ljude koji su to uradili, ali pazite, Bane, dobru stvar gađate. Ali ja ne razumem da vojsku koja to radi. Ja razumem da postoji parada ponosa. Možda je mogao neki kadet da mi dođe u uniformi sa cvetićima, znate. Ali samo detalj, ali vidite, vi ste ranije imali to i televizija je pospešivala i tako dalje. Ja mogu da razumem originalnost nekoga i nekolicine njih koji su to uradili, ali to više nije originalnost. To je sad postalo maltene pravilo. Ne, ovo je pomodarstvo. Pomodarstvo, venčanja, pravi ne znam, izraz. Na nekom splavu pa, ti, ili venčanja sigurno. Njih 50 parova ili ovoga ili onoga. Ne branim ja to njima. I potpuno mi je na neki način svejedno šta radi omladina. Međutim, za vojsku, za kadete, meni je to neprimereno. Moguće je da sam ja konzervativan, da je moje mišljenje zgazilo samim vremena. Samim tim što se ograđujete, govori da svesno postupate u celoj stvari. Dakle, ne branite šta, nikome. Ja bih recimo izdvojio i time bih završio. Izdvojio, nisam znao, nisam to gledao. Juče sam tek pogledao na moju sramotu ili bar žalost. Da? Profesora Ristivojevića Branislava sa pravnog fakulteta. To je čovjek koji je govorio nešto o porodičnom nasilju i tako. Bio je protiv ovih izmena prošlogodišnjih, junskih ili kad su već bile. Ovo da može udaljenje pre bilo čega iz kuće. To je ovaj novi zakon o porodici, o sprečavanju porodičnog nasilja. Da. Ovaj čovjek se negativno izrazio, kao što je svojevremeno Mihajlo Đurić, samo ovaj nije, vremena su drugačije, nije dopao zatvora, nema tica više u onom smislu, ali ga je poverenica, ova gospođica ili gospođa Brankica, sad, ne znam, zaboravio sam Brankica, prezime. Brankica, sad ću se setiti. Za rodnu ravnopravnost. Da. Kažnjen je zabranom istupanja i zastupanja tih stvari. Dakle, to je neverovatno, čovjek nije propagirao nacizam. Ali eto, međutim, on je mrtav ladan kao profesor pravnog fakulteta, pojavio se u manastiru u Slancima, iza Karaburme, gde je neki skup upriličen, razgovaralo se o tome, pomenuo je nekog, mislim, Dimitrijević, Vladimir, novinar, kome je ista ta kazna, odnosno zabrana izrečena, i neke probleme imao genijalac po mojoj proceni. I sad zamislite, mi ovde govorimo Brdar, profesor, da o potrebi da se govori slobodno u medijima u ovoj zemlji. E, čovek je morao da ode u manastir da bi mogao da kaže. Da kaže nešto. I to je onda se pojavilo na YouTube-u profesora Brdara. Ovde možemo da čujemo. On mi je zapravo slušao sam i gledao na YouTube-u nešto njegovo, pa je on spomenuo njega i tako sam pročitao. Dakle, eto, to su stvari koje nam promiču. Ja smatram da to moramo da zabeležimo, jer prosto, da znate, za mene veliki čovjek, i to je recimo, ako smijem ja sam bio protiv, ali evo, bit ću protiv onoga protiv čega sam bio, odnosno protiv sebe. Dakle, za mene je patriotizam u današnje vreme, kad ne pitajući za cenu, a mogao je da ostane bez profesure, ne bi bio prvi koga bi to klepilo, čovek ustane i to nije, pucajte, ja i sad držim čas, jer niko nije pucao, hvala Bogu, nije tako vreme, ali dakle, čovek za ono u šta veruje, založio je svoju karijeru, nešto o čemu je vjerojatno sanjao, o tome da bude univerzitetski profesor, dok se školovao na tom istom fakultetu i tako dalje. I onda se samo postavlja jedno pitanje, hoće li to ovde ljudi umeti da cene? Moje je da kažem i da mnoge uputim da to pogledaju. Hoće li neko pogleda ili neće, ili je već pogledao pa sam ja zakasnio, izvinjam se, ali evo, da ne uzimam više vremena, se javi još neko. Ja sam malo više tolerisao, Bane, neka ne zamere slušaoci, bili ste dinamični, hvala vam lepo. Do slušanja, Bane je malo otišao duže, gotovo 5 minuta. Ne zamerite ljudi zbog toga. Ima onih trenutaka kad nekog sagovornika baš olako ne mogu da zaustavim.
Tako da i na meni je nekome ko je dužan da vodi računa o, što reče, rade iz Batočine, protokolu, odnosno o poslovniku. Nemamo ga u pisanoj formi, ali mislim da nepisano je pravilo, da su nepisana pravila često mnogo važnija, značajnija od strogo napisanih. U ostalom. Da, reče Bane da je čuo u nekim vestima, ja sad gledam ovde šta kažu agencije, da je valjda za saobraćaj otvoren aerodrom u Surčinu. Taj avion je uklonjen. Poslednja vest koju donosi agencija Beta, ajte pogledat ću šta kaže radiotelevizor Srbije. Namerno kažem radiotelevizor Srbije, a ne radiotelevizija, jer koliko znam, naš čovek u proseku, kad ga pitate da li je nešto gledao ili kad hoće da vam nešto objasni, kaže, ili kao izvor gde je šta čuo, kaže, gledao sam na televizoru. E, tako i ja sad tražim sajt radiotelevizora Srbije da vidim šta javlja RTS. Da, uklonjeni avion Egypt Era. Aerodrom je otvoren za saobraćaj. E, sad, to je neki teretni avion, znate, što reče onaj voditelj, to sam već rekao na televiziji, kako je on to formulisao? Da, kaže, oko 4.11. Ajde, je rekao oko 4 časa pa u redu, ali ako je 4.11, onda to nije oko, to je vrlo precizno određenje. Pa onda, sve su to greške, događalo se to svakome od nas, ali ne bi bilo loše da kolege mlade malo poslušaju i nas starije. Šta znači došlo je do pojave gužve? Reci gužva na aerodromu, izrazi se precizno i svi ćete razumeti. Halo i dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Cirko, ne voda, izvrćeš i da uprćeš. Čekajte, jesi vi sećate one špice? Dobar dan, sećam dobar se, dan. Mnogo se sećam, ali nemam još 30 godina, a ako ne veruješ, baš me briga. Kako ide ona reklama i taj stil? Kaže, nemam 30 godina, ali nemam čime to mogu i da dokažem. Pa neće ni da dokazujem ko veruje, veruje, ko ne veruje, a baš me briga. Na kraju krajeva i onako živimo u vremenu post-istine i lažnih vesti. A pa nemoj tako, to je govor mržnje. Jutros na jednom programu slušam jadikovku jednog voditelja koji kaže, eto, sve teže je doći do nekih odgovornih ljudi i pribaviti informaciju. I ja to znam iz iskustva. I to je tačno. Međutim, propustio je najvažniju stvar, a to je mogu da mu kaže urednik. Ko te sprečava da ih javno prozoveš, je li tako? Lepo kažete. Lepo rečeno. Pa jeste. Ako vi nekome uputite 15 puta e-mail, pokušavate da stupite u kontakt, da nađete sagovornik, da da odgovor na vrlo konkretno pitanje, a oni to izbegavaju, onda lepo kažete kome ste se obratili, šta ste tražili i kažete, ljudi, oglasite se ne zbog mene, nego zbog javnosti i onih ljudi zbog kojih ste tu i zbog kojih postojite. Pa, pazi da ti kažem, ljudi razmišljaju možda kao ja i da se oglase i da dođu. Odmah će ekipa zato određena da ih proziva, da ih vređa, da ih ponižava i već znaš kako se to radi. Pa znam, ali hoću da vam kažem, ne smemo odustajati od borbe za kvalitetnu informaciju. Posla. Ne pa da mi na pamet, pa 15. u podne svi pred skupštinu, ko nema sendvič, nek ponese petevrić. E sad, zaista, ajde da idemo do kraja i otvoreno. Kakva je procena s obzirom na sva dosadašnja iskustva okupljanja? Jel u narodu postoji... Sad ću ti dam plastičan primjer. Kada je Milenković predložio da se Fokus slušalci negde okupe, negde nađu, razumiješ? Ja sam predložio kafanu Romantika. Znaš gde je preko puta. Znamo to i ljudi su došli, to ste nam rekli. To znam, ali ovo je sad nešto drugo, da? I ja sam otišao tamo da vidim, da obavestim upravnika, pošto sam znao čoveka, da će tu biti skup tog i tog dana. To je bilo otprilike subota, negde uveče u 6. On je rekao, kaže, koliko će ljudi da dođe? Pa rekao, možda 5, možda 50, možda 500. Rekao, ne znam. Ne znam. On kaže, pa što da radim? Rekao, ne znam, ja sam ti samo rekao. A sad ti vidiš šta ćeš. I sad ja onako dolazim uveče pred Romantiku, ni na kraj pameti da će to, pred Romantikom preko 100 ljudi. I ja sad hoću da uđem, kaže, gde ćeš?
Pa rekao, da uđem. Pa i mi kaže, hoćemo da uđem. Pa rekao, ko vam ne da? Pa kaže, znaš ti koliko ljudi unutra? Pa ja pogledam, ono baš... Znam za to, da, da, samo kaže, hoću... A hoćemo i mi da uđemo. Ali, da vam kažem, samo nije lepo, prekidam, ali prosto pratim. Znači, ja ne prekidam vas, što hoću da vas prekidam. Pa ne, da ti dam odgovor na tvoje pitanje. To, hoću da čujem taj odgovor do kraja, nego kažem, sad je drugo vreme, 6-7 godina je prošlo, dosta je... Ne bi rekao. Inače, samo da kažem, ja još uvek to neću. Mi kada bismo pozvali sa ovog radija, mislim da bi se jedan... razuman broj ljudi okupio. Znate gde je prednost? Onog časa kada bi ovaj radio bio zemaljski radio, koji se sluša u kafani, u taksi vozilu, sluša kao i svaki klasični radio, onda bi se, da se druga pesma pevala. Čekaj, pa još uvek, u automobilu vrlo teško, nemamo još uvek automobile sa internet konekcijama, može pa preko sad, telefona, može ja preko telefona mobilnog. Ja nemam auto, a nešto nemam ni afinitet. Dobro, jasno. I idemo na ovaj skup. Rekao, evo ja ću da uđem pa ću da vidim. Ma kaže, ne može, kaže, i mi hoćemo da uđemo. I neko viknuo, e, Šojiću, dođe vamo. Kako, rekao, e, Šojiću, razmače se. Gužva, ja uđem unutra, na upravnika, rekao, ljudi stoje napolje. Kaže, pa da otvorem, kaže, ove se, tamo imaš one separe. Rekao, sve živo otvori, neka ljudi uđu. To su bile stotine ljudi. Neki su to kaže onaj ko je došao ranije pa seo, ali mahom su stajali. Nikom nije bilo teško. Došli ljudi. Ja prima samo tome, ponavljam... Ne možemo uopšte da pojmimo koliko ono što sam ja rekao upravniku u subotu. Možda nas bude 5, možda 50, možda nas bude i 50. Ne, bez daljnjega, ali sad je samo pitanje koliko su ljudi o svemu tome obavešteni i čak to, ako su i kad pitanje. Su, ali čak i ako su i kad su obavešteni, pazi koliko da ovaj narod, koliko čovek ima osjećaj i želju, energiju. Pa molim te, evo mi ovde razgovaramo, pa je primetba da malte ne mislim od svih, nego od nekih, a ja to rado prenosim, mlatimo praznu slavu. Pa pazi, ovako, ajde, a šta bi drugo mogli da radimo? Šta? Ma, mi moramo da razgovaramo, na nama je... Ima ko mlati praznu slamu, ima ko ne mlati praznu slamu, zavisi kakav je ko. Ali ti ja kažem, ja u subotu izlazim u podne, hoću da podržim. Na svaki protest protiv ove nemani koja nam je zasela na grbaču. Izlazim, što bi rekao moj pokojni profesor Veselin Brkić, čuveni matematičar, koji je bio drugar sa Milutinom Milankovićem. Kaže, neka zove Mika Karapampula, ja ću da izađem. Da li me razumeš? Ali mi imamo, sad ja samo prenosim deo raspoloženja kod ljudi, ne izvodim iz toga generalni zaključak, niti želim da omalovažim svaki pokušaj ljudskog reagovanja, a mi kada govorimo o reagovanju, mi govorimo o jednom civilizovanom reagovanju, dakle, samosvesnih ljudi kojima ne može biti sve jedno šta im se događa u društvu, u državi, u okruženju na kraju krajeva u kome žive, makoliko da vlast čini sve da nas jednostavno, kako bih rekao, a da ne bude prejak izraz, pacifikuje. Dakle, hoću da kažem, koliko je to u stvari kod naših ljudi i dokle smo stigli da će ljudi često reći ma išao bih ja, ali neće neko drugi, pa ne bih ni da pokušavam, pa neću, a i čemu sve to? Ja neću tako da... Pa, ja o tome se radi, zato tako, razgovaramo, da. Tako. Ne zanima me šta će neko. Ja ću da izađem i pozivam druge. Ja ću da izađem, da ispoštujem tog profesora, izaći ću na protest, na svaki protest ću da izađem. Nemam nameru uopšte ni da galamim, ni ne znam šta da radim. Jednostavno, zamisli sad ovu situaciju. Izađe 100.000 ljudi preskušno i ćuti. Pa to bi bio najveći potez. To je najveći to. Efekat bi bila tišina našeg čoveka. To je ono što ja stalno govorim, dobro, Bože moj. Ali mislim da će to vremenom možda i da se dogodi, da li tu negde, na drugi način, bojim se da toliko arogancije, bahatosti u nastupanjima ove vlasti ima, toliko su se osilili da je ovo, čini mi se,
ne znam, ne pamtim. Pazi, zaista. Možemo da kažemo glas vapijućeg u pustinji. Jer, neka, neka, ajde, izaći ćemo, pa šta? Zato što... Pa ko izašao, zato što... izišao. Imamo ovu situaciju sa, evo, skoro će mesec dana kako je zatvoren trg Republike, navodno zbog rekonstrukcije. E, tamo stoje neke mašine. Veljko, samo nešto. Ajde se dogovorimo. Kad mi pomeneš trg Republike, meni je muka. Ja jesam levičar. Dobro, dobro. Ja jesam... Pa ja govorim zvaničan naziv. Republikanac. Da. Ali neću da mi to bude trg Republike. To je trg kneza Mihajla Obrenovića. A sad, kom se sviđa, sviđa, a kom se sviđa, baš ja to razumem, nego ja samo govorim ono što je zvanično i moramo da govorimo. Neću, neću da bude zvanično. Ko je to zvanično? Kad? Čekajte, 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 pa ko je kad? Nemojte sad, molim vas. Pa i Trg Slobode i meni su se, to zvali. Ne, pa. Oni su ga zvali, zvali. Jeste. Ali je, ali je tako. Ozvaničeno. Zna je. A inače, zna se da inače... je trg onog ko, čiji je spomenik tamo, ako i ole ljudski razmišljamo. E, smo već navodili kontraprimer. Zašto je tamo gde se nalazi spomenik Vuku Karadžiću naziv tog parka Ćirilo i Metodije? Pa je to normalno? Pa je to normalno? Da li je normalno ili nije, potpuno je van pameti. Gde jer je tamo svako spomenik će... Ćirilo i Metodije? Izvinjavam se, svako će reći, kad ide tamo, u taj deo grada, šta kaže? Idem kod Vuka. Pa normalno. Zašto samo neko nije ne, rekao pazi, da je to i park ovde, Vuka Stefanovića Karadžića? Ovde je u ono vreme boljševizma. To je ono što prkaju ljudi. Komunizam i bolševizam, ali kome pričati? Razlika između komunizma i bolševizma je 180 stepeni. Bolševizam je najgori deo tog komunističkog pokreta. Najgori, najretrogradniji. Nažalost, eto vidiš, on je uspeo, a taj komunizam, on je uspeo tamo gde se niko nije nadao, Švedska, Norveška i tako. Pa dobro, nije komunizam, ali svakako jedna kapitalistički uređena država, Švedska konkretno, jedna, monarhija sa jedna, izrazito snažnom socijalnom ulogom države. Da. Gde postoji visok stepen solidarnosti, to je što smo nešto zaboravili da pomenu, solidarnost. Jeste. Evo, zovu nas, pa ja predlažem. Evo, baš mi je drago što zovu. Ajde, u subotu se vidimo. Živio. Tačno u 12. Tačno u podne. Kod da. OK Korala. Ja bi ovo nazvao kod OK Morala. Može, može, tako može. Hvala ajde, lepo. Ajde, veliko svakog. Do slušanja. Nastavljamo prepodnevni kontakt program Radio Snaga Naroda do 1 sat, boga mi još 20 minuta, taman toliko vremena da još malo porazgovaramo. Inače, toplo i bit će valjda i narednih dana takvo vreme. Jutro sam se nešto vrzmao pa sam slikao onu lokomotivu ispred zgrade stare glavne železničke stanice koja nažalost više nije u funkciji za prijem i otprat putnika. Za razliku od one stare koju su isekli na delove, ova još uvek stoji dole. Stoji kano klisurina, samo se postavlja pitanje koliko će još tamo opstajavati. Halo, dobar dan. Dobar dan. Je li to vršilac dužnosti? Još uvek. Penzionera, volontera? Tako je, tako je. Evo, proslavljam u Bože zdravlje u petak i jubilej dvogodišnji. 14. je li tako? Da, obeležavamo. Pa evo, prilika da eto Šojića pozovem lično ovaj, da se upoznamo u 4 sata Hotel Srbija. Pošto je rekao da izlazi na sve skupove. Pa i ovo nije meni toliko do penzije koliko... sam ja lično ugrožen, koliko su ljudi ugroženi sistemom na koji se obračunavaju penzije. Ja sam tu, ako ste videli, mailo sam vam poslao i neka pitanja kojima bi mogli da porazgovaramo, a tiču se i reforme penzijskog sistema i svega toga. Tako da, eto, ovaj, prilika da i lično pozovem prethodnika. U stvari, danas... povod za okupljanje dve godine... Da, čekanja... da bi se uradi rešenje za penziju. A jeste li vi umeđu vremenu dobili privremeno rešenje? Nešto privremeno, pa onda su rekli, ja sam se naravno žalio, a onda su oni rekli, žalba se usvaja i vraća na razmatranje, a onda bez ikakvog razmatranja dobijem drugo rešenje, kada se moja žalba odbija i ja se upućem na nezavisno pravosuđe i tako sada čekam. A jeste li vi... Da me niko za ovih dve godine niti zvao da kaže čekaj bre učenje. A jeste li vi, izvinite što vas to pitam, upućeni na, kako kažete, nezavisno pravosuđe, da. Ušli u postupak? Jesam, jesam. Jel postupak ide svojim redovnim tokom? Pa ja pretpostavljam da redovno leži tamo u pravnom sudu, mislim da još uvijek niko ništa tu ne radi.
Mislim, jel otprilike kad sam bio da se jednom raspitam slučajno, kaže, pa gospodine, kaže, mi smo još, kaže, u 2014. rešavamo predmete. Znači, idući tom nekom analogijom, negde isteko mandata našeg predsednika, otprilike će možda i moj predmet doći na red. Pa ko preživi, dotle. Da, dobro, da, dobro. Otprilike, tako, a s obzirom da sam ja pričao sam već to, sam jedan spor sa tim fondom pio, vodio povodom moga oca 20 godina, onda ako ovo uspijem da rešim za 4, onda će to biti veliki pomak, što bi rekli nekadašnji političari u pravosuđu. Evo ovako, ja koliko znam, vraćam se na ovaj vaš lični događaj i druženje sa zainteresovanima, u onom pozivu je rečeno neka svako obezbedi novac za svoje piće, je li tako? Pa da, šta ko pije. E, sad samo detalj, pošto ste i lično preko radio aparata pozvali Šojića, je li tako? Dobro. Onda njemu plaćate kafu. Pa dobro, platit ću i vama kafu i ću... Ne, meni ne. Svatit ću vas kao medije, ne, pa da ne. Vas malo podmitim. Da, ne, neću vam to zadovoljstvo priuštiti. Upravo se o tome i radi. Neko će reći da, ne, ljudi moji, taj primer kafice i plaćanja u tome i jeste suština. Da. E, to je to veliko pitanje. Pa ja, kako ja onda da budem objektivan? Ili bar naravno, da pokušavam ja da budem objektivan. Ja očekujem da budete na mojoj strani. Pa naravno. Dobro. Ali lep je, lep je. Nešto drugo da vam kažem. Današnji moj utisak je, kad ste spomenuli na avion, ja sam slušao konferenciju za štampu, koja je bila na N1, pojavio se čovjek valjda sa aerodroma koji rekao ovako: zahvaljujući državnoj upravi i bla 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 nekim daljima, ali broj jedan je državna uprava, da, uspeli smo da saniramo problem koji je nastao na... Ja pretpostavljam da je to port parol Air Srbije, koji je nekada bio moj kolega, ali nebitno, ajte. U redu, radi čovjek svoj posao, tačka. Ono što je akcionat svemu državno, pa sam se pitao šta su to, da li je to neki od političara došao, uzeo lopatu ili ne znam šta, sve onu penu pa popravo. A pa niste razumeli, ovde sve što se radi, morate uvek da pomenete onoga koji je tu iz sfere politike i bez koga ničeg ne bi bilo. Aha. Ta vrsta poniznosti, snishodljivosti... Pa da ja na tom skupu u petak zahvalim državnoj upravi. Ja mislim da je to deo protokola i valjda ste o tome vodili računa. I da odmah počnemo onako, dragi prijatelji, zahvaljujući državnim organima, fondu... Čekajte, da, negde ste napisali, a nisam stigao da vam uzvratim, samo da proverim, molim vas, hoću da vam to kažem, da pratim fabulu radnje i da ste vi negde napisali otprilike ovako... imali ste valjda predlog da li da pošaljete poziv između ostalog i vođi, je li tako? Ne, ali ne, ja sam to poslao predsjedniku najveće stranke. Aha, i niste dobili odgovor? Nisam. Pa verovatno sprema istorijski odgovor, pa ćete dobiti. Dobro. Pa eto, mislim, to je ovako, da. To mi je bio jutro sutisak, pa sam se setio jednog... A ja vas da pitam, pre tog vašeg vica, meni je vrlo indikativno to da se ovaj avion, rano jutro, u 4.11, da kažemo tu, sleteo... Oko 4.11, da. Zamislite formulaciju, kaže, avion je sleteo oko 4.11. Kako je to neverovatno. Dakle, oko 4 časa, šta hoću da vas pitam, teretni avion, šta je taj mogao da prevozi? Pa ne znam, možda farbu za krečenje neko treba nešto da moleriše, na primjer. Moguće, ne znam, vrlo je to meni indikativno, znate. Ja isto kad sam razmišljao, recimo kad se pričalo da je neko opljačkao penzioni fond, znate. Da. I onda sam pomislio, možda su ljudi rešili da kreće, pa došli majstori i ušli u prostori i krenuli da kreće, onda onako pomerujući fioke, stolove, vide negde stoje neke pare, onda kaže, čekaj, što ne bi mi ovo uzeli, i onda pošto tu bilo više radnika, niko nije znao ko je šta, i onda se kazalo, neko opljačkao penzioni fond. Da li vi mislite da je to moguće takva scenariju da se... Ma sve je ovde moguće, nego meni je vrlo zanimljiva ova odluka vlasti da će izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju oni u buduće, umesto kako je to zakon ranije predviđao, usklađivanje penzija dva puta godišnje u skladu sa rastom inflacije, dakle cena na malo i rasta BDP-a, maltene to čak nije ni diskreciono pravo. Bane, advokat sigurno može mnogo bolje da nam objasni šta je diskreciono pravo. Diskreciono pravo nije moja samovolja da ja odredim, po znakom navoda, količinu nečijeg prava, nego da između nekoliko zakonom predviđenih mogućnosti,
opredelim se za neku od opcija, da, mogućnosti. Da, koja mu se u trenutku učini onako najbolje. Celishodna, da, ali, je, ali, ali nije izraz moje samovolje. Mi ćemo, bojim se, doći u situaciju, kaže da će se isplaćivati iz budžeta. Pa čekajte, ako se penzije isplaćuju iz budžeta, čemu nam onda služi fond PIO? Ovo je upravo da vam kažem, ja ne znam, verovatno vi poznat moj stav, ja sam vam to rekao i spreman tu jednu baš analizu, pa ću ponuditi ko bude hteo na tome da radi. Ja predlažem da se ovakav sistem ukine, što pre, to bolje. Prvo, evo, ja sam bio toliko slobodan da uzmem da izračunam na bazi onog statističkog proseka koji su objavili na osnovu koga utvrđuju one koeficijente za penziju, 730 i nešto hiljada je bruto plata prosečna u Srbiji bila 2015. godine. Čekajte, čekajte, bruto plata 730 hiljada, mislite 73 hiljade? 730 hiljada godišnje, 734 godišnje. Godišnje. Sad kad uzmete 26% od toga, pa puta broj 2 zaposlenih, dobijete masu koja po nekoj mojoj proceni je vrlo blizu onoj masi koja se isplaćuje iz penzije. Znači, od prilike, ako je taj prosek tačan, a i zato sumnjam u taj, taj prosek, jer da je taj prosek tačan, onda bi se ovaj, penzije finansirale iz doprinosa fonda PIO zaposlenima, znači, ne bi bilo potrebno da država interveniše iz budžeta. Znači, na osnovu čega zasnijam i moju tezu da sam ja opljačkan u onom rješenju koji sam dobio. Razumete? Znači, ako vi kažete da je prosečna plata ovaj godišnja možda sad i 800.000 za recimo 2017. godinu, pa pomože se sa 26% koliko su izdvajanja za penziju, pa vidite koja je to masa para, onda vrlo lako izračunate gde smo mi tu, koliko se daje za penzije, a koliko je priliv po osnovu poreza i doprinosa, pa onda vidite, dolazite do toga da to ima neke nesrazmere i nešto da to nije u redu. Ne, ne, to sigurno da nešto nije u redu, ima nesrazmere. Ja sam da se vratim samo na ovo. Znači, ovaj način ovaj obračuna, jednostavno ovakav način ovaj izdavanje penzija, se zalaže da se ukine što pre. Da se ljudima omogući da sami odlučuju o svojoj sudbini. Umesto da o vašoj sudbini odlučuje neki pojedinac. Razumete? Ali iza toga onda mora da stane jedna stabilna, snažna, pravno uređena država u kojoj niko neće moći da se kocka ni ovim zvaničnim PIO fondom i nekim budućim privatnim penzionim fondom. Naravno, naravno, postoji drugi način, možete i da ulažete u neke deonice, možete da to, kupujete sigurno, zlato, jeste, kupujete nekretnine. Tako je, ali onda to znači, ako sam vas dobro razumeo, da vam poslodavac isplati ne neto, nego bruto platu. Tako je, naravno, i da vi onda ali odlučite kako ćete sebe obezbeđivati za period kada ne budete radno aktivni. I pritom, još što je najbitnije, vi odlučujete dok ćete da radite. Znači, jednostavno, nema potrebe da niko evidentira nekakav staž, da sedi tamo armija zaposleni u onom fondu PIO. One sve zgrade bi pretvorio u hotele koje bi donosile neke pare, a ovo bi bilo neko prelazno rešenje za ove penzionere koji bi se našlo na koji način da se zatvori, ali vremenom ljudi bi prerašli na jedan drugi način svog ovaj, da počne da razmišljaju o sebi i o svojoj budućnosti. Evo, ja znam jedan primer čoveka iz mog komšiluka, koji je u naselju Medaković, na primjer, kupio jedno 12-13 onih garaža. Te garaže su onda koštale neke 2-3-4 hiljade evra u izgradnji i on ima neki tako, možda čak i 15 garaža. Ja pitam čovječa, što si to sve to kupio? Pa kaže, znaš šta, kaže, kad mi zafali para, kaže, ja prodam jednu garažu, imam 5 hiljada evra. Da, ali je sad izvijem se. Da. I trošim dalje, kaže. Ja kažem, što je, kaže, a da sam kupovao stanove, kaže, teško je prodati stan, kaže, garažu ću časkom da prodam. Dobro, čovjek je nesumnjivo da kažemo... Znači, on je na neki način razmišljao o svojoj starosti, sigurno, o svojoj budućnosti, sigurno, i obezbedio se. Ne jeste, zavisi da, od ničije volje, znam, niti akcije vlade ili ne znam... Ali da vas pitam, samo mi je, izvinite što spekulujem, zanimljiva ta situacija, s obzirom da je reč o garažama, to mi je sad malo zanimljivo kako je on mogao da kupi i kako su te garaže mogle da budu predmet kupoprodaje. Pa jeste, pa ne znam da znate da u Medakoviću je bilo, pa ja mislim sigurno, jedno, slagaću vas, bar jedno 500 garaža izgrađeno koje su se prodavale u slobodnoj prodaji. Da, ali to nisam znao da su one, dakle, koje te garaže prodavao? Investitor, taj koji je gradio stambene zgrade? Ne, pitamo ovako, nebitno, da. Nisu to čak ni garaže, ako prošete tamo, nisu to čak ni garaže,
koje su veze za neku zgradu. Znam, one su zasebne, tako je. Recimo, znam tamo primjer kod one ulice Radovana Simića, Cige sam čini mi se, tako nešto viđao, pa čak gore postoji i neka vrsta igrališta za decu, ako je to to. Dobro, dobro, ja sam ovo pitao, verite mi ovako. Imate i s one druge strane prema groblju i tako. Ali hoću da vam kažem, znači čovjek je razmišljao o svojoj budućnosti, kako da preživi. Sad ste me podsjetili, molim vas, moram taj stari štos da prenesem, pošto je tu i ulica Ignjata Joba, pa se naslanja, razdvajajući naselje Medaković od centralnog groblja. Neko je napisao, od kolevke pa do groba pređeš ulicu Ignjata Joba. Joba, jeste. Da. A šta je Job? Job je job posao, još. Da. Jednu stvar prema Hajde, što gong zazvoni. Da, da. Evo ga, javlja se neko, da? Da kažem, ovo u vezi lokomotive, hajde, preželit ćemo i nju, ali znate šta, ozbiljno ću se uplašiti ako počnemo da spavljujemo knjige. Knjige? Da. Dobro, ajte čućemo se i razradit ćemo ovu temu. Raži, pozdravljam. Do slušanja, do slušanja. Mislim da ima prostora za još jednog sagovornika i da, što se tiče današnjeg programa, polako kažemo... Do slušanja. Dakle, neko se javio, čini mi se, signaliziraće nam Saša iz režije. Saša ima dosta posla i zbog našeg programa i drugih stvari, tako da je on kao oktopod. Jesam dobro rekao? Oktopod. Da ne pogrešim, da se ne zaletim na kraju krajeva. Nisam pratio vesti, ali dobro, mislim da kad je nešto bitno već bi stiglo, javili bismo vam. Razgovaramo, to nam je još jedino preostalo pre podne od 11 do 1. Skype, da vidim šta se tamo tek zbiva. Miš skakuće. Da, dobro. Da vidim. Uglavnom ništa novo i ništa posebno. Saša, neka ide malo ovaj instrumental. Dobro, ja bih da ovde polako privedemo, ne, nismo mi policija da privodimo, molim vas, nego da privedemo kraju današnju emisiju i da se privedemo, ne, policija dakle privodi, mi možemo emisiju da privedemo kraju, ali najbolje bi bilo da se prizovemo pameti. Na Skype-u, evo nema možda pre nekoliko sekundi, oglašava se koliko mogu da primetim, a da ne pogrešim, Siniša Canadžić ili Čanadžić, neka mi ne zameri, pretpostavljam da je Čanadžić. Kaže da nas redovno sluša iz auta kada ide na posao i to naravno preko Bluetootha na telefonu radi u gradu, radi u Čikagu. A mi ako ništa drugo, zahvaljujući Radovanu III, znamo da u Čikagu radi 16.000 policajaca. U stvari ne, možda manje, ali kad treba da jure Đorđa, onda se oni organizuju i krenu. Pozdrav Siniši. Nisam sad proverio, mislim da je razlika vremenska koliko? 6 sati, možda malo manje. Ajde, sad ću da skoknem na onaj, na sajtu Time and Date, pa da vidimo koliko je u Čikagu. Da ne pogrešim. Hvala Bogu, bar možemo da koristimo ova savremena sredstva, pa da se i snađemo. Trenutak. Chicago, jeste, Chicago, pa da proverimo koliko je sad sati, koje je to, dakle, lokalno vreme u Chicago. O, boga mi, u Chicago je
sad već koliko ovo, 5.56, što će reći da je, čekajte, je li to sad ja da ne pogrešim, pre nas ili iza nas? U stvari su iza nas, dakle, tu negde, evo, 6 popodne. Nemojte da ja sad pogrešim, da ne daj Bože, napravim neku glupost. Bože. Ili će biti da je jutro. Verujte mi, sad sam se potpuno zbunio. Pa trebalo bi da je jutro, valjda. Pa da, rani jutarnji sati. Oprostite, zbunio sam se. Šta da radim na kraju krajeva? I to se događa. Da vidimo kolika je tamo temperatura. Pa dobro, u Čikagu je 14 stepeni. Trebalo bi sad ovo još da prebacim, to jest da konvertujem u recimo iz Celzijusa u Fahrenheit. Ajte da ne zamaram više ni sebe, ni vas. Toliko za danas od nas. Saša Ilić Ton, ja sam Veljko Pajović. Ovo je radio Snaga naroda. Ljudi, znam i hvala što nas ispravlja Siniša. Znam da je jutro malo me zbunilo, iako ovaj zvanični pokazuje da je između ostalog, moram to da vidim šta se dešava. Dakle, nemojte mi zameriti, nije dakle 6, to je ono letnje računanje vremena i da ne ulazimo u to, sada je dakle u Čikagu 7 časova i to je ta razlika od 6. Kraj.